Ritmo. Ne, ja ne mogu zaista da počnem ovaj live pre nego da vam kažem da je tu Dušan, bukvalno saradnik poslovni od Ace, koji, vrate, ubacuje non stop neke komentare i snima paralelno dok ide live, ide i druga kamera koja je Sonyjeva, Boki se gadi na Sony, Boki baca peglu na Sony kao što ja kad vidim plin, jel tako, Bojane? Znači, bukvalno čovjek ono izmislio nešto ovde trenutno, sedi na barskoj stolici, snima nas i ne mogu, zaista, 150 ljudi tu, dobrodošao. Bolje te našao, Kvarc brate. 313. Kosmos je ponovo u ravnoteži, brate. Balans univerzuma je naš. Uspostavljen, zato što sam ja, Otvorile su ti se sve čakre. Jesu. Ne, ali ja Aurice. sam prvi gost, brate, na live-u. Jeste, i Znači, to je prvi tako. live, prvi gost. To je tako To nije planirano. bilo tako, brate, prošlom kanalu i... Matori, niti sam ja u prošlom kanalu imao sivu trešu. Da, Niti sam brate. imao hoodie. Naš pop do Pidžamicu, hood. brate. Pop do hoodie, tako kaže DJ Mihajlo. Ajde. Neovlašćeni serviser bajice u prodaju šopu. Pa! Dobrodošli, dobri moji, 200 ljudi ovde. Kvart sa nama, direktno Dobrodošli, dobrodošli. iz Kraljeva. Iz Kruševca, šalim se. Brate, shout out za, brate, celu ekipu sa juga Srbije koji su ponekad zaboravljeni, brate, da ono Da, kao... pozdrav za braću sa juga, sa svih drugih krajeva Srbije, srpskih zemalja. A dobro, realno ne moramo baš, brate, Crnogorce. Znaš kao, šalim se, naravno. Ne, Braća živi moja, bili svi, pozdravljam pozdrav vas. za Crnu Goru, brati u našu, Da, jako, jako. čestitam vam praznik svima, eto, ko slavi Svetog Savu Sveti danas. Sava, školska Srećan, slava. da. Srećan praznik, srećan slava. Dobrodošli svi i bolje vas našli. Znaš da imam informaciju da je Dule stalno bio u predstavama u školi za Svetog Savu, bre. On ti je taj lik koji peva u Ko koru, bre. udara tako pozno dubini noćnog mira, Da, kapi da. zatvorene, svetogorskog manastira. Dođe se javiš ljudima ako ti je neprijatno. Ajde, bre. Ajde, javi se kad nameštaš već i Ajde. leti to. Da. Što ne Dobro, vidimo ovde dobro, sebe? kasni zvuk, Da, kasni zvuk. Evo, stiže zvuk, brate. Dosta mene, brate. Vidi, Marko objasnio sa Hajdvojim komentarom. Marko, pročitali smo komentar, potpuna podrška za to. I onako imamo više materijala od njih. Bukvalno, kad bi spojio naša dva kanala, obavezno zapratite Kvarc 313. Kad bi naša dva kanala sa materijalom za ovih godinu dana, više nego Da, pa izgurali smo decembar, dobro, ali mi je sad cilj, to jest nam je cilj, da ove godine napravimo jedno stotak klipova. Stotak? Da, stotinjak, stotak. Stotak. Sto oktana. Ali da. Da bude 100 oktana. Da, to je u stvari 98-ica, ali piše 100 svuda. Pa dobro, nema veze, bar da ti ove godine, ove godine, brate. Kad sam zadnji put, brate, nadam se će biti, jao, ko jebe, jao, jopa! Potpuno te razumem, paralelno je otvaranje spomenika, brate, tamo i onda to je na RTS-u. Otvaranje Jel? Spomenika je sad u 8 sati, onda ljudi diskutuju da li da budemo ovde ili kao da gledamo live sa vama dvojicom ili... samo refreshuj live, bit će ti sinhronizovan zvuk sa slikom, ne brini, samo refresh, jel tako, Boki? Sad će samo trenutak, polako, brate. Ajde, nazdravimo, brate. Ajde, brate, dobrodošli, drugovi. Čekaj, kad će neka harmonika, brate, ovde? Molim te, sledeći live kad ja budem došao, bude neki harmonikaš. Pazi, završit ćemo to, a imam bolju ideju, a reći ću ti posle live, a to je kako proslavimo otvaranje novog kanala. Pošto za stari sam rekao, a pravimo proslovu za nas, bla bla bla. Korona, posao, bla bla bla, nema ništa. Ništa od žurke. Ništa od žurke, ali bi mogli realno tu žurku da napravimo sad kao otvaranje novog kanala. Onda da zovnemo... Pa da, mislim da sad okrenula je vakcinacija, mere popuštaju, ja se nadam. Svako može da izabere svoju vakcinu. E, si vidio lika što je rekao, brate, na televiziji? Boki, kaže lik na TV-u. Mislim, imate kinesku, imate rusku, imate ovu. Svako može da izabere po sebi svoju vakcinu. A da, rekao, pa naravno. Kaže, Sale DS3R, gde si radio foliju na audiju? Savin te pita. Savin? Savine, dođi, donesi onu fotku. Molim te. Preznajci, tako je trebalo kad si rokao, bravo, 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 Vuk Boris, to je to. Znate sve, pozdrav iz Somora, Audi, folija, da li može da se radi zamena gumica ventila bez kijenja glave? Ne može. Na nekim starim modelima može. Boki, nemoj da zezaš, pusti zvuk, pozdrav iz Temerina i Opelaša, pozdrav za Temerin. I za sve koji nas gledaju, 440 ljudi ovde. Bilo mi fora je 313 ljudi na live-u stalno. Pa, možete limitira, a? Pa,
Pitanje za Kvarca, kad će Miami? Miami? Koji je sljedeći ukus? Ne mogu da kažem to. Da, realno. Ne mogu da kažem to, žao mi. Ali bit će kraj marta, početkom aprila. Kraj marta... I ja se nadam neka žurka isto. Da li izuzeš Noko za CG? Ne. Ja nemam veze s tim. To se javite info@noko.com. Kažete ja hoću uzim Noko u Crnu Goru. Dalje nastavite konverzaciju sa njima. Planira li Jaca nekog Audija benzinca da uzme Her Čuki? Sigurno, tako je, sljedeći tako Audi tako će je, biti benzinac. RS3, brat. Pa koji god, brate, samo da je benzinac. RS3, maturi. Znaš šta, žao mi je malo što sam prodao onog TTS-a. Dobro, i RS5, naravno, ali TTS je bio ono baš da ga ne osjetiš ni sa održavanjem, ni sa čim, brate. Nije ti ni žao ni kad stoji napolje, ni kad kisne ono bolito. Evo ga, brate, Vučko. Bata, Vučko je tu, bre. Ćao, Vuki. Pozdrav iz Čačka, ajmo malo kvatru pogonu, sad će Kvarc, brrrrrat. Čovjek je napisao brrrrrat. Brat. Znaš, auto, Ami, Kvarca, kad će PS5? PS5? Pa, brate, ozbiljna nestašica sa PS5. Čuo sam, brate, morat ćemo... Ali iskreno, nemam ni vremena, brate. Evo sad kad opremimo studio, kad sve to sredimo, jurit ćemo neku PS5-icu, brate, da se pegamo. Realno. Da li može da ti se donese materijal za serijal ne uništi i da se dobije neki popust na rad? Može uvek, Adame, tebi specijalno, brate. Pozdrav za Acijnog sina mog imenjaka, za kojem sam do sad čuo. Eto. E, Gorđan. Gozden, pozdrav i za tebe, brate. Ajmo malo kvatro pogon. Sad će kvatro pogon. Najdeno moj prvi Audi 100 LS 6D-a nije bio VAG, nego Auto Union Audi, brate. Ajmo malo 4Motion, evo, sad ćemo Benjamine, sad ćemo svi da krenemo pre nego što Kvarca 515. Ili tvoj bivši TTS kod AC PH? Jeste. Tim što ga ja nisam prodao AC, nego sam prodao drugom momku, on ga je vozio neki godinu dana, AC kupio od njega. Pozdrav za dva cara Baltazara, brate, tako kaže Ortakom, brate. Pozdrav Noko Passion tebe, brate. I Lemon Lime kideju. Hvala na informaciji, ali ne menja ono što je dogovoreno u aprilu. Dragan Matić, pozdrav za brata iz Dragova. Lajkujte ovaj video, zvuk će se uskoro priključiti. Realno priključio se, refreshujte ovaj live, lajkujte i subscribe-ujte se obavezno na kanal Kvarc 330 i novi kanal Mirko Rašić, YouTube, da... Znaš, moram da sam sebe skrem... Kaže, ajmo Kraljevo. A priznaj da si prodao kanal? Za 200 miliona maraka. Jako si. Digao sam hype, kako za biš? Za Golf dvojku GTI. Proda bi ga da je neko naletao za dvojku, brate, dao bi, ali da je u full stanju, da je u min stanju i da nema pređenih 100 som. Treba li se dovesti, može za neuništive Corsa 1-2, može, sad će nove slike autobusa na Instagramu, može, Audi RSQ8, mišljenje, Goran Stakić. Pa ne znam, ja pričao sam to dosta puta, ne volim da, da vozim SUV aute i za te pare kupiš nešto bolje i brže i zanimljivije. Pozdrav za Fakira Bataja, doktora samo pojačano za torzije, za Stefana Nedeljkovića i za moga brata Becu Dijaspori, brat. Glasao si za Trumpa zato što te ugasili. Mirko, ali postoji šansa da se vrati kanal? Znaćemo sve o kanalu čim pre, čim na YouTube odgovori na mailove. Aco, da li je ugradio antiradar u Audi? Nisam. Nije da nisam hteo. Kako si saznao za Ortodoks brend odeće? Saznao sam preko Instagrama slučajno. Svidela, prva majica koju sam kupio od Ortodoksa je bila albanska Golgota. I to je prva njihova majica koju sam poručio i oduševio sam se i dizajnom i kvalitetom i svim i od tada ono, kupujem stalno i podrška za Ortodoks uvek. E sad, što uglavnom male serije radi i ne mogu ljudi da kupe i ne ponavlja. Znači, ta albanska Golgota je bila jednom pre 3 godine ili 4, više nikad nije bila, tako da. I onda ljudi vide to na sajtu pa se zbune, poručili bi, pa nema, pa im nije jasno ono šta se dešava u stvari. Kaže Pyro Hyper Koze ili... Boki, može malo na gore, samo trenutak, brate. Samo sekund, brate. Pitaj Kvarca, hoće li kupiti od mene Golfa 4 TDI Audi, nikad nije bio auto. Bravo! Bravo, neka, bravo, hvala. Koža ili Alcantara, pozdrav braćo, malo dole, kaže Kvarcov kanal najbolji na Balkanu, brate. Hvala, brate. Ne znam da li je najbolji, ali trudimo se, eto.
da nama bude lepo kad pogledamo. Magari, mnogo se ozbiljnila priča sa moje strane od kad je Dule ušao u priču i počeo da, da šašulji te kamericu. Znaš, Dulenca je tu, brate, šlag na tortu, brate. Nezvecka, ej, Nezvecka, kaže, je li 313 kao 330 konjskih snaga ili 313 kilograma na mrtvom dizanju? Uuu, nije, brate, kao 313 konjskih snaga. Ne, mrtvo, ne, ne forsiram. Slow mod, Bok je ubacio za chat. Kad se brijemo, brate, uf, teška priča. Nikad, brate. Nikad. Pozdrav iz Bačke Palanke. Mada na milion bi mogli, a? Pozdrav iz Kraljeva, drugi put. Živi pozdrav bili. Za Kraljevo, braćo. Kad će RS6? U, gledao sam, imaju dva na oglasu RS6-ice. Dve, samo dve. Jedna koja je 2018. Da, jedna koja je 2018. A dobro, to je ona stari model, ja gledam ovu novu. Ima ova 2014. koja je malo prešla 50. A čekaj, ova nova 2019. ili 2020. Ona je prešla, ona je hibrid. Pa dobro, da, to je registracija. Znaš koga registracija? 27.000, isto ko znamo. Smeša ja priča, brate. Smeša priča. Svi sad ubacujete elektromotore i to je sad, ono, 220 evra za registraciju takvog auta. Ali dobro. Kaže, Kvart, šta bi preporučio J1 za sljedeći auto? Šta bi njemu preporučio za sljedeći auto? Of, pa ne znam. Sinoć sam baš gledao vlog i kaže da supruga ima problem s leđima. Tako Q7. Da definitivno ne BMW-a ako će da bude udobno. Neku mecu, ono, brate. S-klasicu neku. Pa dobro. Hoće li ostati ovaj live? S-5. Hoće, naravno, pozdrav iz Kruševac. Naravno, Iskuševac. Aca bi mogao na autoputu nakupile se kao... E, nema više. Više, rešio sam sad lagano 130, 140. Koliki čovjek ima noge, jedva stavno stolicu, druže. Pogle ovo, brate, sad sam bio na treningu. Kaže, čuo sam da Kvarc kad uđe u teretanu, niko o teretani ništa ne pita, samo pričaju o Audin. Čiča Barec, pozdrav za mog brata, napaćenog i dobrog, pozdrav iz Sarajeva. Pozdrav za Sarajevo. Audi fans, zašto baš Audi? Bre, pričao sam dosta puta. Ima i nema video više o tome. Tog linka, brate. Nema više tog live-a. Nema, brate, a? Ne, samo live-a ne možemo povratiti, ostali klipovi su nam tu u kopu. Jel da? Baš glupo. A dobro. Samo live-a ne možemo evo, povratiti. Evo, radimo ponovo. Pa Mirko, vozim, eto, ću da odgovorim to za zašto Audi, a? Šta znači prčite ili šta? Dule, kakav smeh ima pogani, brat. Fali ti ono, zarez i zašto ne? Nisam razumeo, brat. Nema veze, i bolje. Ja? Bolje. Znači, ono što je naj... A blinkere je li ugradio? A u blinkere gotovo, brate, da me hapse pre neki dan. Jel jesi? Da, nisam, brate. Nego, znaš šta, bio sam u Ahila i teretanama i tamo vežba... Dosta ljudi iz policije i iz vojske. Vjerovatno je neko kako se peo u stepenice, pošto je moj auto bio parkiran tako tu, i on je onako je bacio pogled video na dva, brate, senzora velika, je bio u fazonu, aha, ove batice ima blinkere, sad ću zovem kolege da ga malo propitaju. O, ne, mislim, došli su, ono, objasnio sam, rekao, ljudi, senzori, to je to. Uzeli podatke i čao. Ali bio neki problem, brate, sa neko je divljao sa nekim blinkerima i ima ih puno nešto po gradu, yes. Pogotovo ove. Ne znam ko, brate. Škodica ima dosta ovih, brate, Superba sa blinkerima i onda su krenuli sad u akciju, tako da jure redom. Lupa priča, totalno. Pozdrav za sve iz Intertura, pozdrav za Nemačku, za Kvarca. Pita brat Kvarc, gospodar Prstenova. 875 ljudi je tu, 349 lajkova, bacite lajk, subscribe. Bacite lajk, bacite. Jeste vidio klip, brate? Pokušam da kažem 10 sekundi, subscribe-ite se na kanalu. To onaj prvi video, jel? Ne, pre neki dan, brate. Živi bili, ne znam šta mi je milije, živi bili ili kućo. Mihajlo, ljubite brat, svaka čast. Pun gas, prodaje blinkere. Dosta romantična scena. Aleksandar Roman, ej ti, druže moj, pa ti si sljedeći. Pa ti si sljedeći, ti to ni ne znaš uopšte. Znači, ja sam još i na prošlom kanalu rekao ću vrtiti jedne te iste ljude u smislu one koji meni odgovaraju u live-u i one s kojima ja volim da sedim i da pričam. Pa mislim da je to najnormalnije. Šta?
Spisak postoji, na spisku smo Kvarci i ja. Pa jebi ga, oružje ima, branit ćemo se. Šta da radimo? Šta da radimo ako udare na... Harmonika će doći, brat. Molim te sljedeći put, brat. Može, brat. Molim te. Samo reci, brat. Letit ćemo kao meci. Ali da bude duži live, brate. Ja se i onda after party, brate. Zadnji live koji smo napravili sa Markom Gačićem je za dva dana imao 100.000 pregleda. I to je zaista bolest, jer mog Ćaleta su sutra zvali ljudi i rekli kao, aj molim te, reci sinu. Da, malo kao da pazi šta priča. Ja. Malo smanji gas, doveo tamo 8 muzičara, vrate, pije, kao da je svoju kafanu napravio, gleda ga narod, bre. Sramota. Ja rekao, druže, ja živim, brate, ono, naš, ne znam šta bi trebalo, sednem kao. Kvarci Mirko, prava revolucija na YouTube-u po kvalitetu i konstantnosti, samo mehanika, noko i zdrava priča. Se nemoj, nisi mogao bolje, napišiš komentar, brate. Kako kaže, javi si Boki, vidi, naježio sam se, ali bukvalno sam se naježio. Idem kod Popa u petak. Idem te nahvalim tamo. Da, javi se Boki da ti uzme meru. Javi se Boki da ti uzme meru, brate. Ali zaista, nisi, baš si me ono, respekt za ovo. Pogotovo što si uvezao njega, volao bi još par ljudi tu. I imam neku ideju, znaš, o zajedničkom klipu, kompletno nenormalnom klipu. Čekamo jedan da dođe, brate, čekamo njega. Ali to zaista možemo da overkill napravimo. Da uzme onu Devito, jer Devito ima onu, brate, fantomku. Pozdrav iz Kolumbije, pozdrav za Josha Thompsona, moga miloga, dragoga. Jeste, može to, brate, može to. Ali ja bi mu više stavio moju Deadpool masku. Može. Deadpool, eno mi je maskica tamo, baš sam se pre neki dan. Kvarc, kad će lemon ukus? Ne znam o čemu priča. Dobro, idemo dalje, brate. Opa, idemo dalje. Infomater, auto koji najviše privlači pažnju na ulici, Mirko, ali ozbiljno, od novih pitanja za obojicu. Ja sam se okrenuo za RS6 800 puta i okrenuo sam se za... Kojim BMW-om smo se okrenuli juče? Urke, beli? Trojka, a? 340i? Nismo, realno, najnovija trojka. Najnovija trojka je bomba, bre. Oni beli ima na MVG-u. Da, 340i, to je ono. Da. Zaista, brate, ono ide auto, švaler gas, nikakvo divljenje. Da. I je. Crni difuzori, prelepo. Da, ekstra. Mislim, ja bi BMW uvek preuzeo tako trojku ako ću ja kupim, nego peticu. Realno, ne bi uzeo BMW. Pozdrav iz Danske, braću, samo kidate, hvala puno. Hoće li biti molan u studiju, se voze neke trke, već je tu, organizovat ćemo, samo vidimo da li smemo, kako sve to. Šta mislite o Mercedesu, a 45 AMG, sve najbolje, jedan od zaista meni hot hatchova koje ne mogu da verujem da izlazi iz fabrike sa 400 konja, brate. A klasa sa 400 konja. A dobro, ko je RS3, šta? Ti bukvalno ono kupiš auto, kakvo će uniranje bilo čega, znaš, sve naš auto, to je ali to. Ja bi uvijek pre RS3, brate. Da. Subjektivno mišljenje, da, 10 puta. Nekako mi opasnije izgleda, nekako mi ovaj ima neke blage linije, mislim, brutalna auta jedna druga, ali nekako ne bih uživao da vozim A4. Kvarc, provaljen si za ukus, namazan za kaznu u multiplu i na max da se sluša žari i goci. Kaže, ve, prata, dvajacata, Boki, aj, podigni samo na moment, brate, probat ću pročitam braću Makedonci, samo, e, to! Ve prata dvajcata pozdo od MKK i ako ne zajebavate za vaginata. Pozdrav za Makedoniju, samo jako. Za Bokija. Šta kažeš, brate? Samo da lepiš samo raka tika taka, na kraju pišiš Makedoniju. Raka tika taka. Koliko tvoj RS7 ima konja? Koji je RS7? Ti imaš RS7. Nemam, brate, ali ovaj ima. Merili smo 343, kaže sad. Da, video sam klip. Kako ti izgleda klip? I ono merenje, ono sve. Top. Top. Planiram da... Kako ti izgleda neuništivi? Da, gledao sam da ja prati. Sa voice-overom. Šta će sljedeće da bude? Rasturanje motora. Dobro mi je sa voice-overom, mnogo bolje nego da. Ti da pričaš. Majke mi, to sljedeći radi tako. Sljedeći segment, engine teardown, do najsitnijih detalja. Da. Kompletan teardown. Dobro. I onda sklapanje, ekstra. Ubacivanje. Gdje ćeš bolje, brate, koga gas. To zanima, pogledaš sve, brate, crno belo. Sad jurim, brate, ideja, ne smijem da vam kažem sve ideja, ali ideja jeste da budu različiti brendovi za teardown. Da. Ono, engine teardown, ne sad samo Audi, da, razumim, samo Wagen, razumim, samo naš, nego bude. Drugačije. Samo je ovdje jako teško naći. Ti znaš mehaniku da radiš? Ma, ja sam glumac, plaćen od strane, kako beše, čekaj.
autoindustrije, dobro, da promovišem brendove autoindustrije, tako je bilo. To je dobro, ima logika. Pa se ljudi iznenade kad tako uzupčim neki motor i tako to. Ništa. I ako dalje... ako izgubim garanciju, brate, eto me kod tebe. Pa znam, to govoriš već 2 godine. Aco, hoće li biti RS6 do kraja godine? Neće, brate. Koliko tvoje RS7 ima konja opet? Idemo dalje. Mišljim Audi u Boki, idi na dole, molim te. Okrenuli se za E46 322 sa M stikerom, slažem se. 960 ljudi, 944 čovjeka je tu, bacite like, 971 gledalci je tu, Kvarc je s nama večeras, pričamo o svemu i svačemu. Moje ideje... Molim? Neće. Dobro, moja ideja je bila da pričamo o tome, da vam ja bacim dve, tri žiške o 4Motionu, Quattru i X-Drive-u i o razlikama koje su nekada bile dosta velike, međutim konstruktori sami po sebi nekad kriju sitne detalje i sitne tajne, realno neće on DB prezentuje, znaš, ono, kako ti zaista izvučeš to mrtvo dizanje. Da. Šalim se, naravno, ali zapravo poenta jeste ta da imamo prednji pogon, zadnji pogon, kardan koji vezuje dva pogona i selektivno upravljanje pogonom i samim tim torkom, tačnije uspostavljanjem sile sa podlogom, da li ćeš prilikom velikog ubrzanja uključivati samo prednji pogon, da li ćeš onda kada upadneš u sneg zadnji pogon, da li ćeš zadnji pogon samo ili ćeš selektivno kao quattro imati u skretanju na desno paljenje veće trakcije za desni prednji i desni zadnji točak da bi tebe više držao u krivini. Sve to torque vectoring ili ne? Tako je. Između ostalog, ono što je bitno jeste upravljanje, kontroler za upravljanje svim tim stvarima. Radi u milisekundama kako kod Mercedesa, tako kod Volkswagena, Audija, levo-desno, pa tako i kod BMW-a. Ali kad sam kupio RS5-icu, pa sam malo izučavao taj njegov pogon Haldex. I gledao sam... nije Haldex. Torsen. I onda su objašnjavali zašto vozačima, nekim koji nisu navikli na taj quattro, drugačije. Jer onda su objašnjavali da on traži gas, za razliku od BMW-a gde je trebao... Koji ide na lagan. Da. Audiju treba da nabiješ gas u krivini i onda to nekim vozačima nisu navikli na to i onda zato imaju onako sporija neka vremena šta bi ti, i to. Šta bi ti pre da ideš do not go quietly into the dark, Prate, gas. Zamisli, ideš polako. Zamisli. Kad je mogao ljudi X-Drive da bude bolji od Quattra? Sad ima više prilika da bude bolji od Quattra i opet nije. Nije ni mečka dobro, bolja od Quattra. To je sve sad... Te prednosti možeš da vidiš samo na možda trkačkoj stazi ili ne možeš ni tu. Ja kao ono najobični civil korisnik, neki... Korisnik. Da, korisnik. User. User. To ne vidim i nikad ne gledam da ne dolazim u te situacije da testiram te male prednosti i razlike. G-klasu bi vozio sa motorom i Smarta, dva kralja, dobra stara. Ajmo vraćati krajinu. Klize vam, Lavići, pozdrav. Uživajte, Audi, Ster, Speer, verovatno je hteo brat da kaže. Mercedes CLA 45S, kako vam se čini. Quattro je najjači pogon, nema šta. Restore 4. Mirko, da li ćeš srediti kvarcu Volkswagen Polo? Uf, bilo bi to dosta sređivanja. Mada ne bi bilo loša ideja, brate, da se to radi. Neuništivi, brate. Koji motor? 1.9. Jao, da. To bi trebalo se uraditi, da. Da. Polako, bit će prilike. Piše koliko kilometara se menja lanac na TFSI motorima. Vidjet ćeš u sljedećoj epizodi. Ne uništio ga u ponedjeljak, sve će ti biti jasno. Mišljim o Hrvatima. Druže, ti znaš da mi nismo opredeljeni, bar evo ja, subjektivno. Mi imamo dosta pratioca iz Hrvatske. I veliki pozdrav za mog kuma Juraja Ševalja koji mi mnogo pomaže trenutno. Ali znam da je vama... Kako sam se smijao na ovaj početak, brate, sad sa ovim Panamerom, brate. Kad je ušao drift, brate. Ne. Lud je, brate. Lud kao, znači veliki pozdrav za mog kuma, zaista, jedva čekam se, vidimo. Iskreno, njega najviše volim, najviše, za te testove, znači... mi onako, brate, punje energije i da, dobro, mislim, produkcija je takva i da, dosta informacija i... Mnogo je dobro. Nisam imao pojma ni kako je Panamera dobila ime, to sam naučio u posljednjem klipu i tako još neke zajebancije. Znaš kako je Yaris dobio ime? Nemam pojma, gde znam za Toyota, brate. To je najgluplje, brate. Znači, Toyota je pravila saradnju sa Francuzima. I onda kao,
Japan i Pariz, Jaris. Druže, a dobro, Japanci su takvi. Da li se osjećate glupo sad? Znači, Japan i Pariz, Jaris. To je jedan IQ milion. IQ milion. Mirko, brate, očekivao sam da ćeš za pažnju na ulici reći G63, dobra ideja, ili neka karera, realno, ljubite brat, za kvarca, no comment, brate, ljubite braća. A, BMW 47, dobro, jel kvarc prodao RS5, da li ćete dolaziti u Crnu Goru Audi fans, brate? Pa, hoćemo. Vidjet ćemo u stvari kako bude situacija, ali ja sam za da idemo. Možda da kažem, kad dođe je brat jedan da napravimo neku turu do dole sa provozom par dana. Da, on je Hrvat, tako kažu za njega na istinu. Da, znaš, on to isto treba se proveri, brat. Pa vidjet ćemo, brate. Šta mislite u ukidanju Audija TT-a, pa druže TT kalibr 762, ja ukinut odem. Ovaj, šta mislite o Golfu 7, 1.0 TSI, najlošiji motori ikada? To je 3 cilindra, jel? Da, ili sa 4, zavisnosti koji proizvođač, koji brend. 1.0, uglavnom idu 3, ali Wagen ima 4 i turbo i prelazi 90.000 i to je ćao. Mirko, koju grafičku kupim do 300 eura? Dušane! Grafička do 300 eura! GTX 2060. Šta ćemo sad, druž? Šta ćemo sad, druž? Ovaj, pa namera para nema, brate. Kad zoveš sestru u goste Addicted to Gym, odrala bi kva... Nisam stigao, pročitam, zaista. Bok, idi malo na gore, ovo me živo interesuje. Vrlo to u mrtvom, brate. U mrtvom, vjerovato. Mirane, na koliko se menja lanac? Još malo, odrala bi kvarca u mrtvom dizanju. Da. Coa, kako napreduje nalaženje boje, brate? Našli smo boju, ali ne od ovlašćenog i onda gasiram ovlašćenim šta je problem, zašto ne mogu da dobijem boju ove za svoje auto. Jer ne daj Bože da je neka ozbiljna šteta i da stvarno treba hitno da se ofarba neki deo. Ja bi evo čekam već mjesec dana, dobro, više. Da, kao nebitan lik, kao ono, brate, strašno. Ne, dobro, nisam ih forsirao, ali mi je nevjerovatno, ono, zvao sam, pitam ljudi kako da dobijem boju, ne mogu. Znači, odeš u farbaru sa kodom, oni su mi dali kod. Kod ne piše nigde na autu, ne može da se vidi. Dali su mi kod i to smo pisali ovaj nemačkoj tamo, znači fabrici, oni su poslali kod te boje. Ti odeš u farbaru, kažeš evo kod, hoće ovu boju, on kaže vidi druže, ja ne znam ti napravim ovu boju jer je zaključana, to je Bentleyjeva boja, Bentley je to zaštitio. I to je to, i kao šta boju, brate. Pa, pozdrav za Luku Burgiju, Fremont 170 konja, ovdje kupim pa se gledamo sa srećom. Lanac na 2.0, DTI, Opelo, prešlo pola milke, realno izvrši kontrolu ako je istegnut, menja, ako nije, samo teraj. Pozdrav iz KV-a. Pozdrav. Honda ili Audi, 1094 osobe tu, bacite like, subscribeujte se na kanal Kvarc 313. Da, ne uklapa mi se ovo 563 lajka i 1800. Da, ne ide. To ti je kao, brate, 50 oma ljudi koji imam na Instagramu. Da, OCD mi to, brate. Pazi, 50 oma ljudi na Instagramu, a na YouTube 20.000 subscribera, znaš. Ajde samo kliknemo to i učinimo brata jačim nego da, ikad. Da, ajde, obavezno bacite. Također i za njega, brate, apsolutno se slažem. Šta ti stoji u analitici? Subscribe-ovani, unsubscribe-ovani, likovi koji ti gledaju, koji pa procenu? Pa meni ono 50-50, 45-55. Bilo bi mnogo bolje, brate. A dobro, mislim, vidi, polako. Šta, ne možeš odmah ono da privoliš sve. Jebi, mnogo te voli, ljudi, čitam komentare. Ajde, dođite u Pirot na peglanu kobasicu, kačkavalje, rakiju, domaću, brate. Može. Novi Yaris GR Mission, sve najbolje. Kad će dođe Gačić? Sljedeći put kad Kvarc bude ovdje, bit će i Gačić, ali napravit ćemo ambijent. Ono, mora, da imamo distancu i da imamo dobru... Molim te, neko ako može da nas ono... Tu neki konobar profesionalni da može posluži, ono, donese litar, sve što treba. Vidi, bit ćemo ti ja i prelepi miške, brate, i Gačići. Može. Prelepi miške, zaista, overkill, brate. Može. Veliki pozdrav za Miloša Milakovića, moga brata. Da li se isplati čipovati A3, zavisno ti, brate, šta želiš? Isplati se, mene čipovan A3. Pasuj za večer ili ne, uvek. Nama dobro, nikom zlo, pozdrav iz Kraljeva. Tako je, pozdrav, brate, tako je. Da ima najlepši slogan grad Kraljeva, nama dobro, nikome zlo, brate. Da? Gdje si čuo lepši slogan? Nisam nigde čuo, brate. I, brate, pohvalio bi čak Mladena Alvirovića koji je apelovao za tablu za Kraljevo. Brate, mi smo to namjerno skinuli, jebiga. Šta, nema ko šta tu da dolazi, pravo za pazar dole, brate.
Nije to slučajno, brate, skinuto je. Ima tabla Novi Pazar i nema greške. Ali posle toga ide jedan pravac. E sad, tu je godinama bio pravac, sad je došao Leoni firma i tu su napravili kružni tok. Znaš li da svako večer preleti neko, brate, iz Pazara preko kružnog toka? A zaboravili ljudi. Nije osvetljeno, nema nikakva tabla. Bolje to da je napomenuo da je i bukvalno je preoran kružni tok, brate. Kad pozovu Kvarcana, izvinim, samo sam se nadovezao za ovo, dozvoli mi, slažem se s tobom. Kad pozovu Kvarcana, nisam stigao pročitati. E, jebi. Boki, ako može, motaj. Brate, lagano, kad pozovu Kvarcana, peglanu kobasicu, kačkalje, rakiju, aktivira sve kamere na autoputu i dokaže da A7 može ići preko 300. Može s nemačkim gorivom. Mišljenje o Subaruovom pogonu, sve najbolje, pogotovo nizak centar mase motora, najviše pomaže u upravljanju vozilom, tiša obeste kumu. I da, idemo dalje. Sljedeći gost Miške, apsolutno, zašto da ne, zvaćemo ga. Jeste vidjeli novu Lada Nivu? Jesmo, prelepa je. Jedno čekamo verziju blinda, 4x4 sa četvrom vrata, to je najjače. Pozdrav za Obrenovac. Dole. Jel znate ko je Uroš Panić, ne kuliraj me. Druže, nema budeš agresijan, molim te. Znači, ne mogu dok je on pored mene da se plašim bilo koga. Ne znam ko je Uroš Panić, idemo dalje. Tuareg 2.5, TDI R5, koji su problemi tog motora? Najčešće je problem što sve živo crkne i onda se desi neki vlasnik koji sve to ispopravlja i tebi je samo bitno da kupiš od lika koji sve to prethodno popravi. I pumpu, i turbo, i sve živo. To je. Pozdrav iz Tesla centra Oslo. Šta mislite o Tesli? Mislim da je prebala celu konkurenciju u roku. Od koliko je prebala Tesla konkurenciju, Boki? Godinu dana? Da. Otprilike imamo autoindustriju koja se 40 godina kolje. Pojavljuje se Tesla 2018. Nisi gledao zadnje brojke, brate, u Evropi. Koje brojke? Pa koliko je Audi skočio preko Tesla. Pa evo sad smo gledali prema što si ti došao, brate. Tamo Holandije, ono, Norveška i tamo. Tamo gde pale, ono, brate. Da, brate. Dolazite li u Sloveniju, kad će Krešimir? Čim prođe korona, ljudi, virus nas zajebao da ne možemo idemo tako lako preko granica. Čekaj, šta ti je s mojim kanalom? Oboren, vidjet ćemo šta je. Mirko, brate, pitanje za obojicu, svaki live pišem u kome je auto najlakše zbariti ribu. Ti kažeš svaki put, o tome ćemo drugi put sad odgovoriti. Obojica, evo mog predloga, neka G klasa ili Carrera. Kvarc, bolje G klase, bar ima više mesta. Multipla. A G klasa je krimi, brate, vole. Devojke, taj krim izvod. Ja bih zamolio Bojana Stevanovića da sedne ovde na barsku stolicu, ne mora da bude u kadru ukoliko je moguće. I Dušana, ako može, samo imamo pitanje za vas, momci. Ajde. U kom auto je najbolje zbariti devojku? Renault Lagoon. Znači, Boki kaže Fića. Renault Lagoon, dvojka karava. 1.9 deci, 88 kW, brate. Delphi ubrizgavanje. Ni Astra, nije loš. Ovo priča svoje privatne iskustva. Ćale, kao šta je Ćale vozio, to mi je bilo ekstra. Šta ćemo, Bojane, sa Dijanom? Šta ćemo s Multiplom? Šta ćemo sa Nissan Navarom koju možeš hard top da napraviš pozadi? Ja sam žena vozio prosviću, brate. A reci mi, Audi A7, to ništa, a? Nemamo, nismo dosta stigli. Loša sedište. Reci Kvarcu da kupi sebi G klasu. Kvarce, kupi sebi G-klasu. Hvala, kupit ću. Maticu sa volana, pošto si imao 72 godište Fiću bez sirene. Skineš volan, digneš, znaš što sedišta dižu iz poda. Da. Digneš sedišta, znaš ti šta je prostor nazad. Čekaj. Da mora da sedne nazad, razumeš ovako, i da podlavi noge na sedište. A čekaj. I još ovdje brisan prostor za ulaz. A čekaj, šta ćemo sa Multiplom i mogućnošću da, pazi sad, izbaciš sve sem vozačevi. Sad razmisli ovo, da odeš kod lika koji pravi dušeke, one sunđere, da ti opšije, burac, onda, brate. Brate, Volkswagena, brate. Brate, brate. Napisao je čovek auto. Multipla ima strmu haubu, a Fić ima ravnu haubu. Razmišljate o tome? Da, jeste, ovako kliza, brate. I metalni branik na koji možda digneš nogu. Ma neću pričam, brate. Kaže neka Audi A520 TFC kupe Schieber 4 miša. Vozio sam dobar. Pričali smo, brate, troši ulje mnogo. Mirko, šta mislite o novoj Žakevoj pesmi BMW, pozdrav iz Laskovca. Sve najbolje, brate, pesma Kida Šuri, zapratite kanal, brate, i lajkujte obaveznu pesmu Žakevu BMW Lulu. Koliko je potrebno vreme, Aco, da skupiš para za Audi, ovo je previše intimno, idemo dalje, brate. Tesla Model S Max izlazi do kraja ispod 100, brate, 2,1 sekunde i 850 km. Čekaj, brate, kako neko da 100.000 evra za Teslu, brate, dobio one, brate, šalove.
kao da sam ga ja kući sklapao, bukvalno. Druže. Ja sam ušao u model 3 i ja nisam verovao šta je ono. Ono kao... Kad? Ne znam, ja sam... Znaš, to je kao 45.000 evra. Baš i bet. Druže. Druže. Uz dužno poštovanje. Na struju se pegla, na plin se kuva, na metan se greje, na dizel se ore. Na benzin se vozi. Na benzin se vozi, brate. Dobro, ali šta, vidiš da... Što, to kao... Vidiš gde kupim, ovo sve krenulo. Kupim A7 dizel. Znaš, mislim, ko su ti likovi? Gde žive, šta rade i za koga ti likovi rade? Ajmo, Dule, brate. Kojih šalje? Stani, bre! Ti Renault Laguna, brate. Ne vozim znači... više Lagunu, brate. Dobro. Vozim Astru. Brate, ali ima 770 njuta, pitaj ga, brate. A šta ćemo sa Renault Scenicom za žene? Te brate. Ili sa najjačim Leride automobilom ikada. Citroen C4 Xara Picasso. Yeah. Dacia Logan. Znaš, Dacia Logan. Kao drže, ja samo živim, vozim ovu Dacia, ja. Pusti me. Znaš, će interventa da zusti nekog u A7 ili u Dacia Logan, bret. A7, matori, znaš i sam iz iskustva. Iz iskustva. Znaš, moram da kaže, riba sene. Haco, kad ideš ponovo na Kosovo? Či bude malo lepše vreme. Trebali smo danas da idemo za ovaj Svetog Savu, da podelimo neke paketiće. Ali evo ga jedan. Brat. Evo ga, brat, pa pominjemo ti ceo live, brate. Ceo live pričamo o tebi, teme nemam. O, veliki pozdrav za Jijan, zapratite kao. Jel su skupe usluge snimanja od uleta? Nisu. Nisu matori, osim ako želiš da ti šašulji ove... Zašto duša ne izgleda kao Meksikanac? Jer ja sam, brate, moje pravo ime... Jedno osmina, brate, Meksikanac. Moje pravo ime je Jose, brate. A Acer mi je sredio ovde srpske papire i nazvao me tuša. Njegov deda je učestvovao u Španskom ratu, došao je iz Meksika u Španiju, učestvovao u Španski rat. Zvao se Sancho Panza. Da, i došao je onda ovde za Srbiju. Upoznao mladu partizanku, brate. Čekaj, sekund pozdrav za sve koje nas prate, izvinite, 1150 ljudi je trenutno na lagu, ne možemo sve da stignemo. Kvarce, ja sam već obezbedio peglanu kačkavalja rakiju, obećaj da ćeš da dođeš u Pirot, imaš puno fanu dolazimo. Ovde. Kad idemo kod Mira u kafanu... Ne, mora napravimo to krug ono oko Srbije, ali dole, preko Prizrena, molim te. Da se uključi i jedan moj omiljeni brat, pošto smo mi ti prodeklamovani. Poratak načih, ne mogu da vam komentarišem zbog slomo. Realno, kad dođeš, imat ćemo produkciju toliko jaku da... Aca kupi A7 3.0 TD i država ukine porez na luksu za hibride. Aca Stonks. Jako, jako, voli ga ljudi. Da, ali onda platim kroz kazne sve ovo što sam uštedeo. Realno jeste, bre. Kada dođeš, dobri moj J1, onda ćemo napravimo 4 snimatelja, 6 automobila i idemo. Idemo. Sony, Canon, Nikon, šta god, brate. Da. Boki... Biraj boje koje ti odgovaraju. Kad dođe je jedan. Zvaćemo, brate, i Ajduk Mediju, jer Uroše šta? Podržavamo manje kanale od nas, bre! Reši, bre! Dođi, bre! Dođi! Alo, Ajduk Medija! Alo, sinovima! Dođi, bre! Dođi, bre! Dođi ovamo, bre! Koga ćeš da namažiš na ringu? Dođi, bre, sine, bre, ovamo, brate! Dobro, bili su jači koliko dugo, brate? Bili su jači 4 sata! Ajde, dođi, sine! Znači, ovako, kad dođe jedan, zajedno sa Batasavinom i Perom i zajedno sa Kvarcom, Duletom, Bokijem. Idemo svi zajedno i Boki, gledaj šta je takmičenje. 4 automobila svojih proizvođača, 4 različite produkcije, kamere, da. Canon, Fuji, Sony i Kvarc i J1. I onda da vidimo na kraju, napravimo... Vi se rekao da ja jedini koristim kameru ovdje, ali svi koristim fotoaparat. Da. Ne, jedan ima, brate, jedan ima ozbilju kameru. Jedan ima Black Magic, brate. E, da, jedan ima Black Magic. Mi smo sirotinja, brate. Jebi. Ljudi moji. Da sam te neko pitao, ali si mi obezbedio službeni auto. Nije još. Buraz. Priča se o tome, pregovaramo. Ja brate, jesi vidio iz deklamove koje će specifikacije kompjutera? Obezbeđen. Sad se ja razmišljam, da li uzmem tipa ne znam. Sad mora da opravda to, brate. Da. Matori, očekujem klip Dušanova plata. Kako znam da ubodem ovde zavučem, znaš, ovde. Kaže ovako,
ako prozijete Ajduk se na bilo kakvo nadmetanje, to ne smije prođe bez kofeinke. Boki fleksuje jako. Ajde, odgovorimo koja je prosječna potrošnja Audi. 9,1 litr. Hvala, idemo dalje. Golf, E-klasa, Peugeot. Da, realno nema sad live-a. Morat ćemo pravimo live-ove o svim modelima automobila, tako da očekujte svake srede. Neko iz jedne grupacije će pričati s nama o toj grupaciji automobila, tačnije o tom brendu. Bato, da biramo BM Black ili... Black Magic ili XT4 ili šta je to već, ne znam. Boki, šta je XT4, brate? To ti je Fuji, brate. Black Magic i XT4, to ti je Fuji, brate. To ima Savini PC i oni imaju taj XT4. Gej, a? Dobro, ništa. Znači, to je kao da biramo između quattro pogona i nekog... Front wheel, X-drive-a. Jeste. Traktor ima pogon, jedan točak. Da, na blokada. I onda upa... Šperna diferencijal. Ne, ne, kao onaj 6x6 Mercedes. Da. I traktor. Realno, realno. Kaže, da bi usvojio Dušana za dete, pa već... Pisali su da li, da li je Dušan... Opremu dečju sobu, bre. Piše da li je Dušan Vilenjak, brate, i da li Dušanu Vilenjaku ćeš kupiti S4, bre. A, ovo, bre. No, da, da. Samo niko ne zna gde je. Debeli hedonista! Znači, obavezno, obavezno, ljudi. Kad skupimo ceo karavan, debeli hedonista pravi klopu. Znači, idemo ovako. J1, Kvarc, Ajduk Media, neovlašeni serviser i Boki i Urke i Dule i Pera i svi i na kraju šlag na tortu, ona jagoda najslađa, cele priče, debeli hedonista. Burac. Boki, šta misliš ti o toj ideji? Slažem se. Boki, samo da je hrana. Burac. Samo da je hrana, debeli hedonista upada i tu kreće šamaranje. Druže, pa da nema virusa, mi bi ovo napravili sledeće nedelje. Pa da. Znači, ja bih uplatio pare za avionsku kartu da se doveze. Aj dok je ostavio, brate, tamo gajbu u Austriji. A, ja sam Borterze. Ostavio gajbu u Austriji. Čekaj, Đurđevdan, brate. Đurđe, oslavit ćemo tamo, tamo može se okrene isto prase, jagnje. A važi, druže, pa kad nas budu uhitili tamo austrijski policajci, ne, da imamo prasiće, neke... Brate, šta? Ma daj bre, pa mi kad je nataknemo na kolac, bit će ritual, pohapsit će. Pa bre, nosi se roštilj, nosi se sve tamo, šta ti je? A gde je Roman? Pazi pitanje, a gde je Roman? Pa ide i Roman s nama, druže. A gde je Jovan Dašić? Ide i Jovan Dašić. Ma ima napravimo karavan, druže, i fucking rider će bude tu, bro. Kaže i Jan, debeli da, papi da pravi ramen. Druže, taj ramen je... Ono, taj ramen jedino kad on dođe. Toliko živi video nije. Taj ramen jedino kad on dođe i to je to, brate. Može i Šime da sprema hranu. Ha, može. Ramen ti je science fiction, Burazeru. Science fiction, Bojan Lazić pozdravlja. Pozdrav od Ackoviće... Aleksandar Roman, tu je Roman, druje, znači ide i Roman. Romane, ako ne znaš kaparisan si, ideš s nama rešeno. Kad kreneš, idemo pod ostrog. Obavez. Hoće li uskoro rango njač mi u live? Vidi Urke, taj opet, Urke. Je Urke kaži. Idemo bre. vidi komentar, ej. Da li će bude i KTM pod, ako bude tu ekstra, a muzika, DJ Mihajlo na setu će da bude. Igor Menjač, vidi matori, mi sad imamo najjači kontent, zamisli zaista taj klip i brate, na čiji god kanal, sve jedno mi je totalno, da, nek, da. Ide na, nek ide na svaki kanal isti klip, ono, nek pa, ide, ono, naš, da vidiš to više. Ali da bude zajednička montaža, znaš, da ono, baš bude ludilo. Mando, napravit ćemo to, ne, nego će se podeliti ko šta snima. Dobro. Znaš, neko okay. Behind the scenes, neko, brate, neko će ove kao birolovi ili šta već te kao, to će Ajduk, a može? Može, može. Samo da vidiš šta je JJ napisao. Pa da tražim da nam dovezeš pečeno prase u multipli, rekli bi seljak, pa zato tražim ramen, brate, reši. Kaže, debeli hedonista, spremit ću vam ramen, ima 5 litara da pojedete, puštam fakira na vas. Znači, fakir obavezno. Halo! Ovaj, brat moj, jedva čekam da ga vidim, da sednem u aperto, brat. Mirko, zašto devojke vole toliko G-klasu, možda zašto se nikad nisu vozile u njoj? Ako nemaš ceo, kupi pola, brate. Pozdrav za DJ-a sa najružnijim džemberom, brat. Idemo dalje. Hoću i ja sa vama, Đorđe. Može, napravit ćemo meetup u svakom gradu gde budemo bili. I eto ga, Gumball, na aparati. Dobro. Reći.
Kvart skače Vuk da vozi Audi. Kvart proveri kapice na gumama, sakrivene su ti u generalu. Au, kupit ćemo nove, vrati. Au, vrati. Au, vrati. A, co, Srbine, vrati. Koliko košta generalna Citroen Xari, zavisnosti od toga da li je u pitanju bušenje bloka, na kojoj specijalu, da li su novi klipovi, klipnjača, obrada, radilice, sve, komplet glava, da li uključuje svih 16 vođica i gumica, i tako dalje. Alo, ima je Fucker Voice, realno. Mirko, kad radimo Toyoticu, Vladimir Acković koji me sanjao pre neku noć, pozdrav za vrata mog, izvini, molim te, radimo Toyoticu za projekat Neuništivi, kad god sledeće nedelje, čujemo se, na vezi smo, imaš moj broj. Ne vozi se auto masnim rukama nikada, sa vlažnim da. Da li devojke vole da se voze u kvarcom Audiju? Ne znam, odgovor, nećete ga ni dobiti. Termo ili bakarna traka? Termo traka uvek. Aco, ima li u planu neko sportsko auto kao drugo auto pored A7? Ima Volkswagen Polo 1.9 SDI, brad. šta je sa RS5? Prodat. Prodat je, ali nov vlasnik je rekao da mi je uvek dostupan. Kad god budem želeo ga provozam, pa čak i da ga odvezem na valjke, da imamo koja je snaga, da li je šta izgubio. Tako da, bit će neki klip sa RS5-icom uskoro, sigurno. Samo malo da lepša, brad. J1, pazi sad ovo pitanje. Imam jedno pitanje za Mirka, koliko ti se život promenio kroz svu popularnost i koliko ti se posao promenio kroz sve ovo? Ovo je pitanje ono Balkanskom ulicom. Balkanskom ulicom pitanje. Hoćeš odgovor za javnost ili odgovor kad ti ja ovako sednemo i ugase se kamere i onda ja ovako krenem, brate, sa tužnom violinom, brate, da pritam. Koliko je u stvari teško, brate, da, koliko ne može to sve da... Da, i da ishandlujem, radim samo uveče i tako to. Mirko odgovori J1, kako me miniraju moja braća, ja vas puno volim, brate. I ja nemam nikakvu popularnost, vi je imate, brate, ja sam samo, brate, Kvarcinjo junior, brate. I Boki, Boki je završio inače filološki fakultet i izuzetno mu smeta kada ja uđem u sleng i kada krenem sa brate, brate, brate. Ja se evo javno izvinjavam pred 1000 ljudi ovde, Bojanu, Stevanoviću, Kan i Lingusu, što govorim brate, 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 brate. Može tako, Bojane? Koliko košta vađenje motora M62 iz petice, generalno pakovanje u E36, ako uspešno upakuješ, imaš pravo ga voziš svakog vikenda, zaokruži ovu poruku da imaš za ubuduće, dogovorit ćemo se na Instagramu. Kvarc, koliko pečenje utiče na bodybuilding? Može da bude samo dobro, samo prednost. Koja je razlika između TSI i TFSI motora, Audi platforma i Volkswagen platforma? Mi tebe svakako volimo, ali i Bokija, debeli hedonista. Brate, ne poklapaju ti se zvuk i video, to je uvek kada ne uzupčimo dobro, ali sad će ga uzupčimo. Mirko, gde su jakne? Piši na Instagram, bit će uskoro jakne. Momci, planirate li za Nemačku kada popuste ove mere oko virusa? Javljam se kao prevodilac, vodič za kolevku autoindustrije. Koju fabriku prvo... Pozdrav iz Stuttgarta, samo napred, moji ste gosti, Ognjen, Grlica, Ognjene, ako imaš Instagram, piši nam večeras da uzmemo kontakt od tebe, volili bi da dođemo. Aj, čite malo ti, molim te. Ao, brate, ne, evo, van life rally na balkanski način, haha. Pa, bolje od toga. Sad smo pričali smo malo pre o tome, ali ne, nije tema sad za ovo. Obradit ću ja video o tome u drugom priliku. Kvarac, kad ćeš neki basket da opališ? Basket ne igram. Ne igram. To je ekstremni sport sad za mene, tako da... Samo nešto laganije. Može se šutiraju trojke ili ono bacanja i to je to. Pozdrav Boki, Uroš Milenković te pozdravlja. Jel planira, čekaj, da, bodybuilding, pojaz za mrtvo, da ili ne? Otkoliko ne i otkoliko da, neki tvoji savjeti? Pa, otkoliko ne, otkoliko da, zavisi koliko si jak, ali ja sam uvek za to se stavi na nekim... Gledaš da izvučiš još jedno ponavljanje, a gledaš da izbjegavaš pojas uvek i da stežeš stomak bez toga. Kad god možeš. Debeli hedonista apsolutno ide s nama gde god da krenemo, zato što kao što je Urke postao član Ajduk Medija, tako je Debeli hedonista postao član neološenog servisera. Dođi, Savine. Dođi. Zašto Mirko nikad ne proba auto na neovlašćenoj proveri polovnjaka? Uskoro ćeš da vidiš da to nije istina. A realno... Šta mislimo o automobilima?
u automobilima, da su prevozna sredstva nastala krajem 19. početkom 20. veka. U početku su imali namenu da prevezu čoveka od tačke A do tačke B, sad imaju jednu sasvim drugu namenu koja se zove flex. Eto. A jel ti imaš naviku da kažeš kola umjesto auto? Pa ja imam uglavnom ono šta izađe iz mog uma, ono to kažem kola, automobil, auto. Nije mi bukvalno, znaš, nemam to kao što nemam trećenje, da li je to zašto radim taj posao da ja sad imam neki auto. I cijela ta priča oko Golfa dvojke GTI je više neka nostalgija, neka želja mladalačka, ali tu je Audi S1, znaš, tu je mnogo nekih automobila koje bi ja voleo da vozim i tako to, jer generalno krenuo sam pričam o pogonima, pa smo otišli na chat. Audi je u prvi izmislio quattro pogon, tada nije bilo kompova. Tada nije bilo i krađe. I on je prvi taj mehanički, je li tako? I tad nije bilo krađe tehnologije, brate. Sada je tehnologija svima dostupna, manje ili više. Čak u Formuli 1 timovi sarađuju, imaju inženjere koji dođu u drugi tim i kažu kao, brate, ovdje ga malo čačnite ovdje. Audi kad je napravio quattro pogon, to je bilo, druže, hladni rat, ono, utok je za pas, ne može niko da sazna šta je quattro. Evo, oni su kupovali kola, rasturali, kao aha, provalili smo, vaši. I onda je Audi držao renome tog quattro pogona, zašto nije to tako lako. Dobro, tako je izgradio brand. I realno je najmlađi. Tako ali je ovaj, reci mi, toga. Reci mi samo nešto o Jeepu, Wrangleru, brate. Odličan je, mislim, to je kao za drugi ili treći auto. Ko voli prirodu, prava kupovina, mislim, stvar ukusa, ali loša strana Wranglera je što kad god vam treba neka popravka, neki deo, čeka se Amerika, čeka se brod, čeka se... Jest. Eto, to je jedina mana. Burazir je sad to popravljao, trap sređivo, sve to. Čekuje meseci po dana stignu delovi. Tako da, ne daj Bože da je neki veći kvar. Dobro. Ovaj, da vam treba i da je to jedini auto, da. Ali ko voli ono, prirodu i ko voli da uživa... Najgore auto sa zadnjom popravnika. Znači, najgore zadnjom popravnika. Jedi ga, brate. Provozi se sad, vidio si kako je, ali... Lada Niva američka, kaže I1, brate. Šta je Lada Niva? Lada Niva američka, ček, pa jest, Lada Niva. Pa to je to, Lada Niva američka, samo ona je sa dvoje vrata. Bukvalno. Koji bi auto Kvarc uzao za projekat, a Mirko novi salona, zamenite uloge? Uf. Alfa Romeo, Giulia, Quadrifoglio. Pa ne znam, ja bi, brate, neki RS4, ako bi mogo da nađem neki stari. Top. B5, a? Kvarc, nasmij se malo, tu su kapice. Daniel. Nisam, zaboravio sam na to. Coa, pištolj na čelo da ti stavi i da moraš da uzmeš neki mali gradski auto, koji bi bio? A1. S1. Arvan. S1. Šta se dešava? Evo ti pitanje koje smo... Spremili? Ajde da prebacimo, ajde snimite neku popravku traktorčeta da vatate seljanke mlade i da Bog da vas vidi. Smanji te noge, Kvarce. Koji auto je izazvao glasan smeh kod tebe? Kod tebe. Glasan smeh? Glasan smeh, Nissan Micra, idemo. Uf, pa realno ovaj Multipla. Šta? Ne bre, kakva Multipla do ja. Mirko i Alfa, pa ja sam mislio da uplatim membership, ali posle ovoga, 3 tačke. Realno, znam da sam te razočarao, ali pitao me čovjek koji bi auto jedini nov kupio. Motor ubaciti u Golfa, keca, fabrika 1.3, 2.0 sa DSG menjačem i reši. Hoće li biti šta za RS6, ACO? A bit će, Bože zdravlja, polako. A5 Sportback. Nemoj, jeste nestrpljivi. Do godine. Ajde, daj da čitamo pitanja sa Instagrama. 1000 ljudi ovdje, postavili smo anketu na Instagramu. Au, ne daj Bože. Okej. Okay. Sa Instagrama ljudi kažu ovako, brate, provera njegovog A7. Ovo može bude interesantno, da. Reci, brate, nađi mu nešto na Audiju, brate, što su ga ovi, brate, izvaćarili i izgori YouTube, brate. Samo sekund, čitamo sa Instagrama pitanja vaša koje ste postavili na profilu Neovlašeni serviser. Također zapratite Kvarca i na YouTubeu i na Instagramu. A njegovi proizvodi u Crnoj Gori neće biti jer je distributer isključivo za Srbiju. Bilo su dva pitanja vezana, nisam stigao da pročitam. Dobro, okej, okay. Rekao sam, mislim, pitaju to ljudi stalno i pišu mi, javite se njima, kao što sam se ja javio i ušao u priču sa Šveđanima. I to govorite, eto, za Crnu Goru. Šta ćemo za provjeru tvojeg A7? Radit ćemo.
Samo reci kada. Šta slušaca od muzike? Evo sad slušam Offspring već par dana. Bravo! My friends got a girlfriend and he hates that bitch! Ovaj. Ne, čuo sam negde i rekao, brate, nisam slušao Offspring 100 godine, odno Spotify. Pa brate. Zašto ne uzmeš Mercedes, a co? Baš to nikad ne bi kupio. Da li bi se menjao sa mnom? Spale Grump, moj brat, pozdrav za Spaleta, legendu, brate. I za Luku Burgiju. Ovaj, da li bi se menjao sa mnom? Za? Menjao bi se. I ja bi s tobom. Znaš zbog čega, brate? Prošao bi ovaj period s decom od prvih godina dana. Jutros su me demolirali. Demolirali su me jutros u pola sedam. Ovako, ovolicna ruka i ovako... Ta, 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 ta. I lupa me. Ali znaš kako me lupa, Buraz? Kao dušmanina. Dobro, ovi moji prave haos, ali si već sam malo u fazi da ono, ako razbiju glavu, nije strašno. Uf, Audi uvek, odakle naručuješ Jordanke? Više ne naručujem, ali ebay.com, com. Pita ga gde je radio Sale, Aleksandar Sagin, gde je radio Foliju. Da li bi kvarc ikad prešao na BMW? Da li si preboleo Stubić? Gdje sam, odmah, da. Pre bi se nervirao da je to bilo pre 5 godina, još bi me bolao želudac. Zašto su rotorke najbolje felge? Ne znam, ja ih najviše volim, ali one konkavne. Sa RS5-ice. Audi A7, kojemu se bolje pokazao, onaj prošli ili novi? Jedan i drugi su podjednako dobri. Najbolji Audi do sad? Najbolji Audi do sad? Mm-hmm. Ja volim RS6. Za koliko si prodao TTS-a i da li bi uzao novog? Pozdrav iz Crne Gore. Prodao sam ga za 13.500 €. Ca, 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 ca. Da. Novog ne bih kupio novog. Da kupujem, opet bi uzao onaj MK2. Jer mi je lepši, iskreno. Buraz, 18 pitanja je kada uzimaš RS6. Znači, bukvalno se čeka na Balkanu da kvarc kupi RS6. Znači, to je događaj isto kao otvaranje novog spomenika na železničkoj stanici. Danas sam gledao konfiguraciju za jedan RS6 u Maniku. Gledao sam cifru i onako, zanimljiva cifra. Da li ste upućeni obojica da će krenuti ponovno da se proizvodi Audi S2? Šta, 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 šta? Šta, šta, šta? Papi kaže, poljubi Mirka Luska na lajvu dati stojena. Petro Liše slupa kao automehaničar. Ne razumem. A sad kad se čita Insta, niko ništa ne piše. Pa čekaj, evo, Offspring je osnovna škola, Honda je fabrika, sve ostalo su radionice. Reši, aha! Otreso, brat, Strahinja Kovač, potpuno se slažem. Zanima me vaše mišljenje u vezi registracije u Srbiji. Gledao sam registraciju za isto vozilo u Hrvatskoj. U Hrvatskoj je 300 euro, u Srbiji je 1300 euro. To je zašto, brate, imate mnogo primjerenije zakone. Da, ali tamo udare klempu kad kupiš novo auto, ono na onaj porez. Da žene znaju koliko košta traktor, ne bi se za Audijem ni okrenulo. Zavisi u kojim Audijem, druže moj. Mišljenje o Golfu... Zavisi, brate. Kaže, Stojadin specijal, dobro. Kada će RS6 napokon pristići u garažu? Te, dobro. Tripunić, dobro. Pitanje za kvarca A4, dobro. Ništa da otvara membership, brate. Buraz. A? Koliko je najbrže vozio, dobro. Ne, ne, bukvalno Audi 4, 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
Šta misli Jaca o prednjem delu BMW M3 M4 nova generacija? Sviđa mi se. Koliko si najbrže vozio 800 puta, brate, pitanje? RS3 ili RS5? Uf, RS5. Pite Kvarca mi nabavio onu jaknu Noko Dragan Čema. Nema, ne može. Šta je razlika između Kvarca i Mirka Rašića? Ovo sam izmislio pitanje, pošto piše šta je razlika, šta je razlika. Sprate, sve si ti postavljao sam sebi pitanje, šta je to? A znaš šta je najgore, što ću sad opet uđem i opet će bude, brate. Pitaj Kvarca, dobro. Evo, vraćamo se na YouTube, dobri moji, nadam se da 1113 ljudi je ovde. J1, šta, aj podigni da vidimo, čitali smo Instagram. Zavisi koja multipla, brate, jako. Jako, kod mene u selu čovjek ima traktor od 150.000 eura, a boga mi takvog Audija ne viđem baš često, vidjet ćeš R6. Parara, parara, papa, parara, pozdrav za Iliju, brata. Možeš malo pročitaš neka pitanja, brate? A brate, ne mogu, ja ne znam. A Boki još pomera, znaš, Boki još pomera i onda... Ovo je brejako, ovo je brejako. Kvarc, šta misliš o dropshippingu? Kvarc middleman.
Nemam ja, pojma o dropshippingu. Znamo osnovu samo. Bukvalno. Šta je dropshipping? Definiciju znam da kažem i to je to. Glej, znači, ja toliko užem kad pravim live stone, ja zaboravim da kamera postoji, brate. Ja bukvalno, tako treba, ono, te. Znači, to je zapravo poenta cele priče. Koliko je servis A7? 300 miliona maraka. Jeste vas dvojice neki rode? Nismo, ali možemo da budemo paše. Ako se razvedemo i nađemo dve sestre, brate. Oj, šta kaže ciga, znaš ono, gde si paš? Znaš za taj vic? Aha, s bratom razvedom. Da. Dođite do Tirola na zimovanje. Kad primimo vakcine, kad uzmemo pasoš. Vam ovde sve i svašta kompenzujem ako ste za. Hvala puno na ponudi, dobri moji. Kruzirat ćemo Evropom, samo se reši epidemiološka situacija u svetu. Kad mogu da kontaktiram Kvarc 313? Kad može? Može uvek. Aleksandar@virginia.rs. Aco, pošto pratiš John Olson, kako komentariš? Jon, brate, to ti švedski. Jon Olson. Jon Olson. Ja sam navikao da su svi šeđe. A pravi brut, mislim, čovek kupi auto i onda ga gurne u tuning kuću 3 meseca i ne vidi ga 3 meseca i onda ga vozi 15 dana i proda ga i onda kupi novu i tako krug. Snimi 3 videa. Nemoj bre da pričaš to, ugasit će im kamo stati. Sljedeći live kod Kvarca u studiju. Da, obavezno. Da. Imaćemo sve ovo će da bude isto ovako. Unmuted records, pogledaj pitanje. N1 i Kvarc. N1 i Nova S, brate. Mi ćemo pesmi u spotu pun gas, idemo dalje, nema ga sa kvatrom, idemo dalje, ali mogu negdje da se kupe noko trenerke, idemo dalje. Ne mogu. Iskustvo sa servisom menjača na staroj A7. Nisam servisirao menjača na staroj A7, nisam došao do te kilometraže. ZF8 kaže ne treba, ja sam ga prodao neki 130.000. Moglo je, nije moralo. Braćo iz Hrvatske, molim vas da se ovo kropuje, pošalje, brate, Juraju. Uroš Radosavljević, omiljeni reli vozač. Juri Šebaj. Ali znaš zašto, brate? When in doubt, flat out, kao Colin McRae, brate. Tako da, najjače kad neko krene Juraju Šebaju priča nešto o vožnji. To, zaista volim to da vidim, znaš. To je kao ja, kao mlađi sam lik, pa krenu mehaničane, nešto mi pričaju, mi se snimam za YouTube. Oko kola, znaš, to mi najjače. Okej, zašto bi onda palio live u toku korone i pričao o svim automobilima gde uživo ne mogu da slažim i gledam u ekran. Znaš, ako sumnjaš u sebe, ono, to je već, idemo dalje. Mišljenje o, nikako, druže, već jednom je ugašen kanal, nikako, druže. Da, znam da spavam, koliko traje live, da znam da spavam. Jedan, ne da trenerku, ne možeš kupiti već ni barbell paket, sve stalo. Oj, brate, izvini. Da li Jovana Jeremić gleda ovaj live? Reci, brate, kakva je najava bila, a? Ne, brate, moram nekad sugasi kamere, moram ti smrče nešto, nevidno. Baš jaka najava, brate. Ne, jaka najava, pogotovo što... Vidi, jako je teško biti mim materijal, brate, u današnje vreme. Viš što je napravio ovaj Sanders, brate, kako se zove? Da, ja sam mislio je kon i dalje. I dalje verujem da je kon, brate. Ovaj, kakav ti je lemon opus? Znaš, sam htio da dođem da nađem ove rukavice, brate. Ja ne dođem, brate, sednem ovako. Realno, pored, da budem u tom filteru i da pričamo. Koliko trkača iz Crne Gore najviše cenite? Mlađu brata moga, brate. Mirko, koliko te plaćaju iz lava? Pitanje za Kvarca, šta misliš o Mercedesu E-klasi, brate? Više sam za C63. Kakav bi to live bio sa Jurajem? Druže, očekujte live sa Jurajem Šebaljem. Znači, mislim apsolutno, da stvarno... Apsolutno ludilo. Apsolutno ludilo. Subarovo 4x4 ili Quattro? Teško pitanje. Zaista teško pitanje. Zato što ima nisko težište motora, prednji pogon, prednji napred mu je motor, centrirano, leži dole. Baš teško pitanje. I mislim da je ozbiljan rivalitet između Subarova 4x4 kvatra u svojoj klasi, baš. Mini Cooper R50, benzin 2005, zabići taj motor, bam, vidjet ćete u novom serijalu, neuništivi, samo ću ti dati hint, glave motora imaju problem. Običan kafanđijski lik sa Ibarske magistrale, brat. A ovo je verovatno za ono gore. Pesmi, dobro. Aco, kakav ti je lemon? Vrhunski.
Pasao sam ovu koronu, ne mogu da pijem pivo. Što ne možeš da piješ pivo? Milojko, brate, znam, prošao sam, imao sam. Pozdrav iz Kosovske Mitrovice, dođite u Leskovac na Roštilj. Šta mislite o Fiatu Bravu, 1.6 benzina, dobra. Stigla majica, privezak i nalepnice, pozdrav iz Kraljeva. Hvala puno, Ljiljo, dobra moja, hvala ti puno. A, kad bude Jure u laju, ja provaljujem na tajnu lokaciju, brate, i dolazim. A neće biti u BG-u, druže. Na neutralnom terenu, a? Da, kao ono, tipa u Bosni. pozdrav iz Makedonije. Hoće li biti Dirt Rally ili tako nešto sljedećeg godina u Hrvatskoj Plan NVRC, pa vidjet ćemo. Da li bi vozio RS6 tuningovanog u stilu Old Soul? Hvala ti, brate, što ulećeš. Vozio bih, brate. Hvala ti što ulećeš. Nema na čemu, brate. Evo, tu slobodno. Sam da te podržim. Odgovori za... Reći, šta misli zašto ti ugašen kanal? Šta misli zašto ti ugašen kanal? Strani plaćenici, domaći izdajnici. Reš. To je to, to je to. Mišljenje R8, najjači. Je li ima BMW neki super auto? Nema. Uff, triggeruje jako. Audi ima R8, je li ima BMW neki super auto? Ima, brate. Koje? Ima. Kad će moći za Makedoniju majice i te stvari? Koje stvari? Čim prođe epidemiološka situacija, brate. Idemo kombijom dole i valjamo, brate. samo idemo sekund. U tikve švinariju. Dobro. Znaš da su me ubili sa porukama na onom videu iz sela kod mene kad sam izvadio ono tikveš temljanika special selection car, rekao ja, ma neko loše vino. Sad ja se sprdo naravno bio ironičan, ubili su me kao tikveš ti loše vino special selection, to je najjače, to je vrh. Znamo, ne bi pili loše vino, pobogu. Ako imate volje i vremena, dođite u najjači auto show u BiH koji se održava 1.8.2021. u gradu Modriča. Obavezno Modriča. Zvali su me posljednje 3 godine i nikako, ali eto, mogli bi da ispoštujemo ove godine. Ova flaša kod Kvarca baš čudno stoji. Ko ne zna lokaciju live-a, napusti live. Neovlašćeni vuci tu cigaru, ugasila se. Nemojte tako za BMW, ma šali se malo, brat. Honda Civic. Kvarca u stranu, ej! Ne prema tebi, rođo! Kvarc, da li bi uzao Porsche Panameru Sport Turismo? Da. To mi, pre bih kupio uzao tu nego onu standardnu. Brate. Ja kod Kvarca, ja kod Mirka vozim GT4 na naredni servis pa ga utopimo Kvarcu nakon servisa. Mišljamo o francuskim sport hot catch automobilima. Podsjeti me da ti ispričam jednu priču za to. Evo opet pitanje što nisam uzao A7 PS5 TFSI zato što nije moglo kad sam ušao u servis. Kad sam ušao u salon da poručim, kaže može benzinac 7000 evra je skuplji nego dizel. I ne znamo kada će biti isporuka. Šta bi ti uradio? Vrh, profesionalno, nema šta. Zato što ugasili, posle više nema više tog motora. Boban Gorgijoski, tikveš je najdobro od Makedonije. Jeste, brate, najdobro na Balkan. Jeste. Da li pratimo Dakar Rally? Pratimo ove godine VRC u martu u Hrvatskoj. Da, jedva čekamo. Pozdrav iz Bataja od Vaginovaca, Marko Đokić, pozdrav za ekipu. Što se osjeti nepotreban nacionalizam od strane Kvarca, bolje bez toga. Kako je, šta je to nepotreban nacionalizam? Ja. Nacionalizam je super stvar i normalno ću voleti svoju zemlju, svoju naciju i a poštovati sve ostale. Tako da ne znam što se ljudi, ja nisam trudni se da, ne znam da si ti primetio da sam ja nekad bio nešto loše nastrojen prema nekom drugom ili nešto. Pa da si bio loše nastrojen, nisi? Osim prema N1 i Nova S. Dobro, okej, to su sve tvoja subjektivna mišljenja. Ono što ja znam da si jako kulturan, da poštoješ druge, da... Imam ja prijatelje i u Hrvatskoj i u Bosni i svuda, tako da ništa to... Evo, javila se izbjeglica moja draga. Znate vi da je tim, brate, neovlašćeni tim sačinjeno 3 izbjeglice. Izbjeglice iz Hrvatske, izbjeglice iz Kosova, izbjeglice iz Bosne. To je fun fact inače. Jel znaš za to, brate? Svaka čast. Tim izbjeglica. Treba se zovemo izbjeglički tim. Dođeš. Refugee. Dođeš. OG refugee. Znaš kao. Da, Kvarc je najprizemniji čovjek kojeg ja znam, brate, ono, bukvalno,
Evo, patriotizam je super stvar, a ne nacionalizam. Nacionalizam je... Ajde, nećemo sad ulazimo u definicije. Da, realno. Ljudi, gde ste vi otišli, brate? Jel to jala, brate? Nije. Ali... Nisam, ali mogu da probam. Ne, ali Vilenjak je tu, brate. Night Elf je tu. Tako da, Night Elf je tu, a kaže, mene ne... Dobro, ljudi, mnogo lako se mi na Balkanu triggerujemo na nacionalizam, to je strašno, ljudi, da se držimo kola. Zato što su ljudima isprani mozgovi televizijom da je to sad nešto ultra loše i da, znaš, ako ti voliš svoj na... Čekaj, Amadeus za nacionalizam. 300 eura, brate. Šta Rambo Amadeus mlati, da, šta on zna. I onda dođe Nola i odigra kolo tamo i, brate... Reši. A? Šta misliš o mečki 6x6, brate? Moje jako interesantnije pitanje, trenutno. Too much, brate. Gle, daj mi. Buba Koreli, da, Bubak. Jel 50 cent ili dolar, brate? Dolar, bačo, ne možeš koliki mu vrat, ne možeš se zadoći. Ne može, brate, koliki mu vrat, koliko mu leđa, druže, jedva staje na ovu stolicu, brate. A, Mirko, hvala tvojim roditeljima što postojiš. Brate, oni baš i nisu nešto pretarano zadvojni, ali... ali hvala tebi, brate moji. Pohvale za rad u svakom slučaju, čisto za pažnje, kažete i Mamuić, Majd. Sve okej, braćo, pričamo otvoreno. Ja nemam problem da kažem šta mislim. Mirko, bio bi i ti prizeman da imaš love kao kvarc. Buraz, ja bi... Ne, vidi. Ne bi, vidi. A? Marko Talić koji kaže, ja da imam nenormalno para. Urke, dođi da kažeš šta kaže Marko Talić. Urke, dođi ovde u sredinu. Kuda on prolazi do sredine? Šta kaže Marko Talić da ima brdo para? Brate, molit ćete me da prestanem. Molili biste me da prestanem, brate. Znači, vidi, da ima milijarde, to je bilo... Molili biste me da prestanem. Kad krenem sa idejama, sam mi kaže, brate, molim te, nemoj, brate. Nemoj. Ne, druže, znači, svako, nećemo ulaziti u bilo čiji džep, niti način života. Ono što ja lično znam, da bi se ponašao isto kao on, jer je on jedan izuzetan, on je jedan izuzetan primer. On je zaista jedan izuzetan primer toga skladnog porodičnog čoveka i prijatelja i poslovnog čoveka na jednu stranu i prijatelja na drugu stranu. Ja bi imao samo jedan porok, to je bukvalno, ja imam u glavi servis od 1000 kvadrata, u koji zaista nije servis hiperprodukcije, nego servis svih živih projekata. Znaš? Da, ono, da, razumijem. To je meni, ako mene pitaš šta bi ja radio s nekim ekstremim parama, servis i neka od... i neka ovaj ono neki show da se napravi, ono, reality, da, a? Da, apsolutno. 24/7, brate, neki servis. 24/7 i ono bukvalno stavio bi ono 15 dizalica i 15 projekata. Ili imaju ženski mehaničari ili samo? Pa, zavisi. Mehaničarke, kako se to kaže? Pa zavisi, brate. Ovaj Mirko Love Kvarc, to je jedna delta integrale, dvojka, treći golfer, da, realno. Šta mislim o Audi 1.8 turbo motoru, sve najbolje. Veliki pozdrav za Kvarca i naravno za Mirka i Dosne, Edi, Ređić. Dobri pozdrav imamo sa Ženevskog jezera takođe. Audi A3 ili 170 S-tronic, da, svakako za uzimanje. Stream setting, šta je bilo, šale i satira. Filip Jeftić, Mišin o kupeu, vidi ga Buba izgoreli. Dobro, idemo u kom klubu jaci igru košarku, Mašinac. E, Sloga. Sloga, šta mislite o Mercedesu E-Coupe? Ne, restylizowana verzija, sve najbolje. Audi A5 2.0 TDI 2012. Da li se isplati za 13.000 i 143.000 na satu? Ne znam ni ja, ali realno isplati se. Pa da, mislim da. Sklanjeno ili čvarci? Da, Brapo, da, Hammer, Mišinje. Ne, nikako Mišinje, nešto, nikad to. Mnogo gaserski. A ne, znaš šta, volim onoj keca, brate, onog skroz ogoljenog, brate, koji najviše podsjeća na onaj vojni. Jeste, HUMMV, brate. A dobro, to je, da, to je samo Švarci vozio taj vojni. Tako je, kaže Milan Mladenović, EKV, ženske u servisu obrišu prozore grudima, da, naravno, dok ne ugasi i taj kanal. Mirko bi napravio servis kao West Coast Customs, oni su smešni, ludi Milojko, previše su mi šljaštići, previše su mi kičerica, da, znači nema, nikak... brate... Buba, ali ne Koreli, nego 1.9 TDI, pozdrav za Jugovers, Tours, zabratite kanalni Jugovers i priču na Instagramu, jako dobro priča. Burek sa mesom ili sirom? Druže, burek je samo s mesom, sa sirom je šta, Bojane? Nemoj bre, ma nemoj bre, ma nemoj bre, ma nemoj bre, sine, nemoj sine, nemoj bre. Znači, burek je s mesom, brate. Znači, suzu sam pustio ovdje.
Mirko, da imaš tu ogromnu garažu, da li bi pozvao sve kolege Gorana, Savine i ostale? Da, ma, apsolutno, brate, ali ne bih zvao kao biznis plan, nego bih zvao da radimo nešto. Mišljenje o Kalašnjikovu, druže. Skini mi, brate, ovo, neću čekaj, više. Čekaj, daj, samo sekund. Neću više, budem jalan. Če. Bože, kako je ovaj čovjek lepa, brate. Devojke, molim vas, oženjen je. Hvala, brate. Projekat Peugeot 404, zaista ne, ne znam. Pitaj Fakira, on to voli, kum Vanja. Kvarc, da kažeš šta misli o Q3 Audi 2600, brate, Quattro, naravno. Kupuj, brate, može. Sa sirom je pita, alo, evo, evo ja bi bija Kvarcu automehaničar ako mu stoji kao ona flaša, Jelena. Sarma sa kupusom ili bez, druže, jere se, zaista nećemo ovde, jel familija još u Kini jeste, kako si reagovao kad si vidio da ti je kanal ugašen, u suštini, brate, jedno najobičnije lepo jutro koje se pretvorilo u haos, traje i dalje, zašto vas dvojica ne bi osnovali? Ko je prvi to video i ko je koga zvao tu? Kuma moja koja radi u našem timu, koja je zvala Bojan... Kao šta je tako koji tako kurac? Tako je, zašto nismo dobili ni jedan strike, nismo dobili ni jednu opremu, nikad nismo prekršili, nikad ni jedna autorska prava, ništa, nikakve smernice zajednice nismo prekršili. Nikad nismo ni želeli da tako nešto radimo. I da, znaš, to... Ali mi je glupo da samo ugasi ono, bar da si dobio E zbog toga, da, toga i toga. Da, meni je samo to. I to smo pričali ono, pre, nisam ti završio. Ono, izvinite, momci, čobani ste, nećemo vas gledamo absolutno više, jebite se da, i... Veruj mi, ja bi live, javno live, šerovao bi taj email. Da. I napisao bi svima najiskrenije. Da, evo zbog toga. Ljudi, znaš, ispoj problem taj i taj. Jer mnogo ljudi pita i mnogo je glupa zajednica od 130.000 ljudi da ne budu obavešteni o tome. Ovaj, Mirko, šta misliš o garaži od Hana iz Tokio Drifta? Druže, to je to. Hoće li Aleksandar da se menja 5 dana, ja njemu A3 2005, on meni A7 i Taval malo. Druže. Ovaj, da li si pročitao mail od ponedjeljka, Đorđević Petar, ne znam za koga misliš, njega ili mene. Može li neki savjet, nov sam u svetu dijagnostika, koju mi dijagnostiku preporučuješ? Lanč, VDAC, VCDC ako koristiš Volkswagen. Aca i Šime u Smartu, zašto ne? Trebalo bi nas dvojica da otvorimo racing team, pričaju mi ljudi. Brate, gore bio komentar. Evo, zašto pozdrav sa, za kolegu sa BBA. Pozdrav, Đole. Aj, malo ti, brate. Au, brate, pitali su šta mislimo za KTM-ov BMW, brate. M340 i... A šta ima se misli, brate? Uroče! Malo pre da je... Samo mu kažem, može switch, brate, ono, umro sam, brate. Aj, brate, se osvežimo malko, brate. Malo, brate. Dovozi devojku G-klasa iz grada, baba gleda kroz prozor, ova luze kuću, kaže, baba, ti li ovo iz kioska izaći? Jako. Hoće li biti muzika u live-u uskoro, bit će kad papi ja znamesti ovaj neki soundtrack. Aco, kako više imaš u Audi A8 2019-o, kako da se čeo? Vrhunski, brate, ima za baš smešne pare se kupi. Novi kut. Mislim, smešne pare, nisu smešne, ali za taj auto koji košta 120.000, sada ima za 52.000, 3.000. Škoda, Octavia 4x4, nova. Mo ekstra, brate. Meni, zaista za te pare. Za te pare, brate. 36.000 je fazon, pun paket. 36.000 uzmeš, brate, ono, avion, brate, buk sve. I baš mi je, znaš, ako pričamo generalno, okej, ne može se uporediti sa Audijem za neke stvari, ali, brate, za te pare... A ne, ono ima... Ajde, si mi živi i zdravi, brate. Ajde, živjeli ljudi. Živjeli, braćo. Mirko, telefon u ruke, uđi na Insta i pokaži Kvarcu video poruku, molim te. Ajde. Da li Aca vozio motore? Nikad. Da li Aca vozio motore? Nisam ni skuter vozio. Nisi ni skuter. Interesantno. Marko ti pokazuje ovo. Kad, a? Još malo, brate. Ali gledaj, brate, šta je brat napravio. Ovo je zaista... A ne, mislim da je to njihova ovaj, Nokova animacija. A, Pajro. Znaš, Marko je jedan dečko koji... Ako nije koji... njihova svaka čast, brate. Marko je jedan dečko koji rešava jako, znaš. Jako rešava. Znaš, Marko, jako... Ovaj, samo trenutak. Aco, kako ti stoji flaša? Ovaj, idemo dalje, živeli carevi.
Psuj mi mater, ne, meni neću se naljutiti, ali je burek samo od mesa. Kad neko kaže burek od sira, ubio bi ga tupom zekirom. Armine, potpuno se slažemo, isto mišlje delimo. Ovaj, imaš ono kao burek s kolinicom, burek sa pečurkama, druže, burek s nutelom. Nemojte mi te jeresi, brate. Ja ne volim jeretičke te pojmove kao tipa Audi Quattro na plin. Nemoj bre to da mi radiš bez sine. Ili vozi auto, nemoj ga voziš. Napravi pitu smesu. Što su trolovali sa onaj Ferrari što je bio u Kraljevu, što je došao lik iz Švice, što su trolovali sa onim plinskom bocom. Sprimali su se ljudi, ali? Pozdrav iz Banja Luke, najjači ste živi bili braću. Ja se prvi primio, čuti, brate, to je kao. A mnogi ljudi, ono, ali malo kad pogledaš, brate, vidi se ono. Realno da. Lancia Musa 1.3, da, za uzimanje ACO imali kakve razlike između Audija? Ima, naravno. To Audi A6 i A7, to je ista priča. A8 je neka druga dimenzija. Uvijek će biti druga dimenzija. Inače, Pyro Hyper ti je napravio celu onu reklamu, nije njihova, svaka nego čast, njegova. Brate. Daj neki materijal pa da završimo reklamu za bilborde, brapo. Bilbordere? Nema bilbordere, brate. Samo digitala. Buras. A ovaj, Tronic ili Multitronic, koja je razlika S-Line i RS, brate, pričali smo, nema live-a. Sad sam teo kažem, uđi na live-u. Dobro, S-Line ili RS nije ni slično. RS ima sve ono najagresivnije što jedan Audi može da ima, tako da... Imate li u planu da idete na Nürburgring? Da, zašto da nema? Da. Realno, mi bi samo da odemo negdje. Gle facu. Da. Tararata. Šta je bolje, Wagen ili Opel? Druže, Wagen pobedio Opel samo zato što je izdržljiviji na vremenske uslove. Mirko, daj ozbiljno razmisli zašto ste iskinuli live-u i ugasili kanal. Pa zato što si u svakom live-u. Druže, to je tako. Gledaj, za te stvari se dobijaju strajkovi nije, za te ne, stvari. Pa rekli smo, nije okej, okay, ako je zbog toga, bar nek napiše dobijemo da je zbog toga. Dobijemo objašnjenje, buraz, brate. Dobijemo objašnjenje i onda ćutim i smrdim ako je tako. Brate, šta je to na Mercedesima šta piše pozadi kompresor? Sherlock Holmes. Pa druže, ti se zoveš Sherlock Holmes na YouTube-u i pitaš mene da svojom znači, znanjem tebi odgovorim. Ti si Sherlock Holmes. Ukucaj, brate, šta je kompresor na Mercedesu? I kakvu snagu on daje motoru, brate. Jel planirate da idete na neki rally u Hrvatsku, verovatno na VRC, Megan RS ili Peugeot GTI, Savine, zapuši uši, Megan RS. Svakim pranjem Opela sve manje. Jako. Na kraju je li bolji Quattro ili X-Drive Quattro, druže. Suzuki Jimny, Mirko pomeri flašu. Evo ti Nemanja Tadić, pročitaj. Šta kažete, informacije da ovdje prestaje sa proizvodnjom A4, A6 i A8 sa motorima sa unutrašnjim sagorevanjem? Ne znam, nisam to čuo. Možda za 20 godina. Ne bi gurali dizele, brate, sad. Ili hoće da potroše sve dizele koje imaju, a? Da stanju. Palim zadnju cigaretu, idem u beskrajstvo. Mislim da nije izvodio da se... Što... Šta? Pevaj, ajde, bolje to. Kaže, brate, vidiš da su svi na YouTube-u imali neke probleme, izgleda se kod nas neki stručnjaci određuju koji sadržaj možeš da pustiš. Vidjet ćemo. Brate, kad ćeš reći volim te? Sherlock Holmes, volim te, brate. Volim te. Dani je Mirko nekad vozio motor, jeste skuter Piaggio Free. Znači da je farmar kompresorom. To sam ja mislio kao klinac, inače. Ajde. Nema veze. Hvala puno Filip G, GSCS Maja, ali GTA ga drži, jebi ga brate, zna ko je brži, opa. Ne kaže se živeli, živeli, da, uzdravlje Alene, hvala. Pitaj Kvarca koji Audi uzeti za 10 ili 10.000 10 eura. Automatika. Pa ne znam brate, koji auto uzeti za 10.000 eura automatika. B8 ako ima, ali to je Multitronic brate, šta je to? Sa S-Tronicom sumnja da ima. Pričaju ljudi tamo za pišu kompresor, znači farban kompresorom. Šta se dešava sa gašenjem A4, A6, A8, da li je to? Nemam pojma, nisam to čuo, mislim da to je... Realno ti bi mogao budeš i zaslanik za Audi ovdje, da bude ambasador Debe, za Audi. Ja nemam pojma, bre, to mi pusti. A, Dule, podrži me, bre. Ljubi vas, brat, samo sekund. Nažalost, Amire, ne dajemo te defektažu preko neta, mislim da je nezahvalno. Nadam se, razumeš. Mirko, možeš li mi reći zašto je motor RB26 i Skyline toliko poznat, izdrživost, konjska snaga, elastičnost motora?
Mirko, molim te, kad se menja lanac na 1.47 2015, kada se izvrši kontrola lanca, ljudi, kontrola lanca, koliko lanac se raširio, da li se pohavao ili ne, u suprotnom ne menjaš lanac, nema kilometara kvarca. Šta, reci mi koliko u Srbiji dođe DTA cijev za Audi A4? Šta je DTA cijev? Koliko dođe za Audi A4? Zaista ne znam, zaista. A Vageni su udobni ko klupa u parku, potpuno se slažem. Ali neko to voli. Jesi video RS9, kako ti se čini? Nema, to je neki render, neko izlupetao se, ne postoji, dobro. Nema ništa od RS9. Audi ima problem s modulom u bravi, zato neće upali, idemo dalje. Kako napreduje jugo, uskoro palimo. Rambova definicija turbine. Koliko stream traje još, vidi, prošlo je sat i po vremena ovako. Koliko god, brate, treba. Šta mislite o Mercedesu e-kupe? Mirko, koje imaš i koje ti je najdraže auto? Nemam i ne znam, nemoj da se ljutiš. Volim kad motor jako bruji preko 7 soma zuji, hoćemo Džusa u podcast, zvaćemo. Pite Kvarca da li je zainteresovan da vozi Linus 7 u 1 kafe. Gospodino, na ustajanje u 5, ljubimo te puno, Adame, hvala puno. Aco, kako miše imaš Audi A4? Odličan je, facelift mi super izgleda. I podsjeća kao mali A6, brate. Si vidio, jel da, A4, on pozadi identičan. Sutra imamo, kako Kvarc izgleda bez brade? Kao dečak iz srednje škole. Da, brate. Nećete to vidjeti. Nažalost. Mirko, please, odgovori na mail od ponedjeljka. Đorđević, Petar, odmah ću čim završim live pogledati na mail. Golf R32 ili RS3, RS3, iako sam Maginovac. Da li je... RS3, ne može se uporediti, Da li je Audi pao s kvalitetom u zadnjih par godina, čini mi se pre 10 godina bili kvalitetniji? Pa, i sigurno štede koji svi na nekim stvarima. I mislim da jesu bili kvalitetni pre par godina, ali, bože moj, eto, to je hajp oko Tesle napravio, eto. Amir Selim Begović, ja bih oslušao cijelo večer, najčistije Amire, hvala puno da si nam živi i zdrav, brate. Scenic 3, najgore menjanje filtera goriva, slažem se, također i sva francuska vozila za filter goriva. I Opel Astra, je tri auta koje bi preporučili, brate, zavisi za koju namenu. Da. Peugeot 508 Hybrid, 200 konja, da, naravno, mi smo odavno Bottasa hejtovali, Stefan 352, brate, uskoro, kad krene sezona, uništit ćemo lika, brate, dok ne dođe na navak. Ćemo na 1000 lajkova, brate, šta ostaje na 970? E, aj bacite lajk, ljudi, ko nije bacio lajk, bacite lajk da ovaj live zaživi na 1000 lajkova, hvala vam puno, brate. Mirko, mislim da je ugašeno, Armine, ne znam, zaista nisam dobio objašnjenje od YouTube-a, čekam objašnjenje, auto za početnike, Fiat Punto, Superb ili Passat B8. Lamborghini Urus, moje iskreno mišljenje, pa baš je auto za flex, da? Jeste. Realno, ako imaš puno Luka, para i ako voliš automobile, nećeš kupiti Lamborghini Urus. Za koga navijaš Formula 1? Ni za koga, brate, ne pratim to. Ovako. Urusa, da. Ursusa. Ursusa. Ursusa, bi. Znaš, kad se poradi, ja sam pratio Formula 1 dok još Schumacher vozio posle, brate, kada je on batalio više to. Tri početnička automobila, Peugeot 206, brate, Renault Clio i Fiat Punto, brate. Pozdrav iz Niša. Renault Megane A5. Pozdrav iz Brezovice, pozdrav za Brezovicu. Miši, u Novoj Supri, katastrofa živa. Katastrofa živa, jeretički, brate, Japanac sa BMW-ovim motorom. Dajte, ljudi, molim vas, priberite se. Amaro, ko 204 konja, mišljenje. Hot hatch 10K. Hot hatch. Abarth, a? Vidi ga, Dušan. Druže, toalet je tamo. Znači, Dušane, molim te, Focus ST. Aj, brate. Hvala puno za lajkove, ljubav vas, brat. Idemo dalje, nastavljamo. Auto mi trokira, defektaža preko neta nije moguće, nadam se, razumeš. Pozdrav za studio Kosta Bradić. Aco, koja je potrošnja? A3-ke, brate. A3-ke, nemam pojma, možda 7 zarez nešto. Ali vozi se po gradu, brate. Sultan 259, pozdrav iz Sarajeva. Mišljamo Golfu 5, DSG 2000, to koje... Da, svakako ako je u dobrom stanju. Petica GT je meni jedna od najlepših petica. Vidjet ćeš sad totalno rasturanje petice. Kaka petica bila, brate, neki baš iskorak u odnosu, je li tako? Jeste. 1, 2, 3, 4 i bum, onda petica, brate, baš bila... Trojka je oporavila Volkswagen, brate, da se ne ugasi. Brate, ja sam otkrio, Amerikanci su ljubomoreni na ovaj kvalitet ideja, pa su zato ugasili 100% Sherlock Holmes. Hvala puno, brate. Pickup do 300 eura, Florida, Camaro ili Mustang, Camaro samo zbog Bumblebee-a. Da,
Brate, ne, ne. Znaš kako su nastali Transformersi? Ispriča nam papi. Kako? Tako što su prvo nabrili igračke. Dobro. I onda su bili sezona kako više promovišemo igračke. G.I. Joe, Transformersi, Ninja Korenči, ne znam šta još mi je naveo. Power Rangers ili tako nešto. Kao je napravimo, brate, videoprodukciju da reklamiramo igračke. I onda je zapravo videoprodukcija pojela igračke i otišla daleko iznad. Mission Peugeot Expert 2.0, brate, za namenu, da. Pozdrav iz Osijeka za nabijeg mehaničara, The Only Survivors. Ljubi brat, brate, King for a day, full for a lifetime, brate, to je to, brate. Cupra Ateca, da, svakako. Je li istina da A4B7 ima osetljiv trap, jesu li mu 18-ki preveliki? Da. Ne znam, brate. Ja ti kažem onda da, 17 max, brate. A zovi Miloša Milakovića u live, bit će uskoro. Hyundai SX 35i 2.0, da. Delphi diagnostiku, naše iskustvo, da, za početnika, naravno, brate. E-tron, brate. Definitivno jedan od auta koji ću kupiti u narednih par godina. Ali čekam da im kako će biti ovaj GT sad koji izlazi. Tako da, možda taj RS padne u vodu, brate. A? Ne. A Dule koji daje random odgovor. Ne. Ne. Dule koji, znaš. Ali video sam uživo taj e-tron i sedeo sam, mislim, ovako kad ga vidiš na slikama, izgleda da je manji od Q7-ice, tu u stvari ogroman auto. I zanimljiv je, ko će da se vozi na struju, uvek sam pre za Audi nego za Tesla, ne daj Bože. Pozdrav za Cirih i za, ajmo Šibenik, jako Paško Pražen, brate. Pozdrav za ekipu koja nas gleda iz dijaspore i sa Balkana, brate. Dobri Audi, unutra sve čarapa i laminat, brate. Jako, Peugeot 207, 1.4 HD, da, Wagendo, 5 Soma, Golf, 5-ica GTI. A4B6, da, A4T FSI 1.8, proizvodnja 2010, da, Brezovica kod Vrnjačke Banje, ide gas. Ovaj, Fetonu, Mišljom Fejtonu. Fejtonu? Pa brate. Arteon. Neuspeo pokušaj, brate, pariranja. Da li bi išli na One Life Rally? Ne bismo ovaj, išli. Hoćemo Žarka, Paralića, Zaketa, El Prezidenta, ljudi zaista... I ja isto, brate. Zašto hejtujete Teslu? Zato što je na struju, druže. Boki ga obožava. Hoće li biti ponovo Formula 1 live? Hoće kad počne sezona. Zašto hejtujete Teslu? Na struju je. Liči kao limena kanta. Samo pozitiva. Pozdrav iz Frankfurta. Pozdrav za sve koji nas gledaju tamo. Nevalja GT, mislim da su u Makinu rekli da je slaba, valjda neće moći u Srbiji da ga popravi ako bude nešto trebalo. Čekaj, se slažemo kad pričamo o Tesli da su u Americi Teslu voze oni koji veze o automobilima nemaju, koji uopšte nisu ono, znaš, koji automobili ne zanimaju. Ono, brate, štreberi kao geekovi, ono, jel da? Pa ti bi vozio Tesla, da? Ja sam naručio Tesla. Svaka čast, brate. Model 3? Do jaja. E, to je Boki, to je Boki. Taj Cybertruck bi možda i vozio. To bi možda i vozio. Pozdrav za ludog Milojka, moga brata. Najbezbeniji auto Volvo zauvek, brate, pogotovo one stare verzije koje prođu, kažu alkoholičari, kroz kuću na 60. Ne oseti, kaže. Ne oseti hot hatch, Tesla je sranje. Slažemo se, iako je Boki poručio, da li će Audi napraviti konkurenta Taycanu. Pa evo GT taj. Samo ti pljuju Opela, ugasit će ti ovaj kanal, Jovan Kresić, to, bratino. Megane 2 RS, da, svakako. 1.9 TDI, BLS, kakav je motor, dobar. Neko kupuje auto za uživanje, neko za potrebu. Slažem se. To je jako dobra tema, brate. Da li kupuješ auto za uživanje ili za potrebu? Baš Haldix ili Torsen u zadnjih par godina, teška priča. Popravak baterije na Tesli košta 16.000. Tesla se ne popravlja, brate. To je pravljeno da se vozi ono par godina kao telefon. Dok je u kreditu, brate, čim izađe iz kredita, ćao. Ne znaš šta će raditi s tim. Ozbio Mirkać, Fremont ili Koleos facelift, brate, Fremont, brate. Fremont, definitivno Fremont, ali da bude dobar, da bude od poverljivog vlasnika, zaista. Zato što ti motori, ako se ne menja redovno ulje, znaju naprave ozbiljan problem. Znaš šta mene zanima, brate? Šta će biti s Teslama sad kad ono vozi 2-3 godine, 4 hoće da proda dalje, brate? I onda Tesla kaže, a nema update, brate, nema ovo, nema ono, brate. Ugase ti auto, ono, preko interneta.
Zato gol dvojka. Pa, pa, dadi, dadi, dadi. 1500 dinara krilo, ljudi, nemoj da se zjebamo, brate. Nemoj se Audi dioda mišljenje, brate. Najjači Audi. Najjači Audi. Kaka revolucija. Kaka, e, jeste, stvarno, dioda jeste revolucija. Dioda je ono što si rekao za peticu. Prvo je to ušlo u R8, ali da R8 nisi imao više na ulici. Ono, da. Rekao, gde je, kad se pojavio, brate, B8, A4, ono, ispadala vilica svima. Jeste. I to ja par godina, ne, ne kao 2-3 meseca je kao, nego par godina, brate, u video. Pa onda u nastavku toga A5, brate, ono sa onim. Ja sad kad vidim, ono, kad sam gledao Megana ovog trojku, zatvorim vrata na Meganu trojici i na Golfu petici koji je stario njega 6 godina, razumeš? I, druže, ovo, ko da si zatvorio vrata na onom autobusu GSP u onom crvenom štalaru i ovde kao si zatvorio vrata na nekom modernom Solarisu, razumeš? Ono, ovde limeni kofer, ono, tung, brate, ovo zatvoriš, ne, ne bit. Mirko, zašto je napraviš projekat prvi u regionu da ne, i ne kupiš auto na main fala auto za sređivanje? To je vjerojatno neki da su slupali, slupani oni, brate. E, jako interesantno, razmišljali smo o tome prošle godine, ali zahtjeva mi mnogo, mnogo žrtvovanja svakodnevnog grada. Mi ipak izbacujemo 3 klipa nedeljno, tako da tu bi jako teško bilo napraviti, ali bože moj, napravit ćemo. Da li će Lanče opet ostati PSA, FCA, ne znam. Prodajem XC60 2015. Dobro. Kad će Nemanja da dođe kod tebe u live, ne znam, autoanaliza, ne znam, zaista. Vidjet ćemo, bit će nešto ove godine, imamo prostora, imamo vremena. Auto da ti ispanu plombe u zubima, Renault, Aco, kada izlazi klip? Pa sutra, Dule kada izlazi klip? Dule. Spamujte Duleta, brate, na Instagramu. Dule sa Skipper, brate. Skipper. To je mene pitanje. Kad će klip, brate? 1977 kW BLS Blue Motion, da, Mašiću, svakako. Koliko si slučajeva imao pucanja lanaca na M47, ne previše. Aco, Srbine. A4 B9 ili A6 C7? A6 C7, brate, nisam zapravo. Može se doplati Audi u oficijalnom servisu ti stave virtual cockpit. Kako misliš da se doplati da ti stavi virtualni kokpit? Da ugrade naknadno? Mislim da ne može. Ne, Audi servis to neće radi sigurno. Ako može, jedno pivo za gospodina. Aj, uzdravi. Ajde. Uzdravljam, brate. Gle, gle. Dobro je, dobro je. Dobro je. A šta pijemo od decu? Domagoj, za petak vam spremam njegov brend. Šta? Vidjet ćete. Ljudi, naplatio mi preglaš pola na auto od, evo ga. Defektaža, a? Evo ga, evo ga. Evo ga, znam ko je, brate. Znam ko je bio i ko ti je šta ostavio. Opa, daj da vidimo, brate. Donacija, molim te. Studio, evo. Veliki pozdrav. Evo, je za stigla kraj je fotka. Live-a. Za kraj live-a. Za nov studio. Za nov studio, Ajduk Media. Hvala Savinu i hvala Ajduk Mediji na ovoj predivnoj slici. I uklapa se ovo crno sa belim. Podržite male kanale, ljudi, zaista, ovaj, i obavezno Ajduk Media subscribe-ujte se na kanal, sad šalim na stranu, Ajduk Media tu, bre. Vidi kako lepo, brate. Mnogo lepa slika, brate, i prelep je i uživo, jesi ga vidio uživo? Ali bolju sliku sam dobio od vrata 1, eno, vozam je ovaj u gepeku. Brate, kako možeš da kažeš bolju sliku dobio od 1, brate? Pa dobio sam. Pa svu decu voliš podjenako, nemaš voliš nekog dete manje i nekog pritom više. Pritom što je veća od ove stigle iz Amerike. Da, da, sentimentalnu vrednost, brate. Da, brate. Savine, ja te volim više, Savine, pusti ovog, brate, ja te volim više. Hvala, brate. A šta kažeš, Uroš? Dostava Porsche-om, brate. Ljudi, hvala vam na ovom prelepom live-u, hvala puno Kvarcu, Dušanu, Bojanu, Stevanoviću i Urošu Ašaninu. Hvala vam puno što ste nas pratili i nadam se ćemo sledeći live sa Kvarcom napraviti kod njega u studiju. E pa tamo ćemo harmonikaša dovedem. Ajde, ajde. Nešto, zvaćemo čoveka, pitaćemo ga, ja ću dođen sigurno. Zvaćemo čoveka, pitaćemo ga. Dobro, ima bre u Kraljevu neki harmonikaš, pa nismo mi pa valjda. Pa dobro, vrate. Ajde, nema veze, okej, okej, nije problem, nije može. Problem. Može, vidi, tu će moći se razvuče i od samo tu ostanete spavati, to je to. Realno, brate. Da, meni ne treba da se razloči, brate. Ja mogu i na stolici sam se ne zaspio. Navikli smo mi izbjeglice, Buras. Znaš ti nas, jebo ti nas, Buras. Kvarc gleda kilometražu sa slike. Hvala ti puno što si došao u ovaj live, prvi live na novom kanalu. Mirko Rašić, subscribe-te se. Bilo mi je zadovoljstvo. Pozdravljam vas sve.
bacite subscribe da podignemo to odmah, da stigne još jedan silver button. Poklaše se ovde za ovaj jedan, brate. Da, jeste i realno i silver button. Stvari, vama i... treba još jedan posle. Da, da. Posle. Pa napravit ćemo neki lifestyle. Daj, napravi još jedan uporedno. Uzoru na kvarc. Naš molim. Uzoru na kvarc, samo što ćemo da vozimo Refugee Volkswagen. Refugee lifestyle. Kako preživiti kao izbjeglica u velikom gradu. Zapravite kanal kvarc 313. Da, evo, dobio realno... sam i poklon. Još jedan. Canilingus, brate. Da, da. Alelelelele. Kvarc 313, kanal na Instagramu i na YouTubeu, tako da... I naš brat Kvarc sutra urami silver button koji stiže njemu i da realno Dušan ne bude više vilenjak, da postane neki ork, neki eventualno human, nešto tako, vrate, to bi bilo, znaš. Hvala vam puno i vidimo se u sljedećem klipu. Hvala, Aco. Hvala tebi, vrate. Živi bili. Ćao. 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 Ćao.